Dobroveče svima, dobrodošli na tribinu iz otvorenih vrata, tribinu o omladinskim politikama u našem gradu. Ovu tribinu realizujemo u okviru programa Svakodnevno političko, programa u kojem pokušavamo da pričamo o temama koje smatramo da su važne, koje se dešavaju u našoj zemlji, ali takođe ova je tribina posebno vezana za naš grad i za omladinske politike. Večeras sa nama su Vukašin Grozdanović iz Opensa. Dobroveče, Vukašine. Milan Krilović iz UFesta, delegat Novosadskog omladinskog foruma, takođe član gradonačelnikovog saveta za mlade. Dobroveče. Sa nama je Nataša Ivaneža iz doma B612 i Dane Pribić iz udruženja Europolis. Dobroveče, Dane. Ovaj razgovor ćemo moderirati moj kolega Ozren Lazić i ja, Damir Bojić. Pre nego što pređemo na pitanja za naše goste, zamolio bih Ozrena da nam se nekoliko reči obrati i da kaže zbog čega se ovo večeras dešava ovde. Hvala vam. Dobro večer svima. Zahvalio bih svima koji su došli, zahvalio bih se govornicima i govornici koji su se odazvali na poziv na tribinu. Osim što pozivam prisutne u CK13, pozivam i sve koji nas prate preko našeg Facebooka i idemo, pošto idemo uživo. Da, iz otvornih vrata tribina o omladinskim politikama u Novom Sadu. Najkonkretnije večeras hoćemo da pričamo o tome na koji način su mladi uključeni u kreiranju omladinskih politika, koja su to vrata koja su otvorena za mlade, šta je to što se desilo tokom, šta je to što se dešavalo tokom 2019. godine. A pre nego što počnemo konkretno o tome da pričamo, naš interes je pre svega taj da otvorimo prostor da pričamo o problemima, kao što je rekao Damir, o važnim temama i o problemima u Novom Sadu i u našoj zemlji. Kao što smo i najavili, koji ima priliku da čita najavu za ovu tribinu, smatramo da ako pričamo o omladinskim politikama kao merama koje donosi zajednički država i civilni sektor za dobrobit mladih, jako je bitno pričati o kontekstu u kom se donose omladinske politike i šta se bilo koje politici želi postići. Mi naglašavamo da živimo u vremenu devalvacije politike, da živimo u vremenu u kom postoji, da se pre svega postoji jedna vrsta izrazitog političko-partijskog predatorstva u svim sferama, matene, u svim sferama života. Govorimo o da živimo u vremenu kada je prostor za delovanje civilnog društva suženo. To je ono što govorimo, to je ono što mislimo i što govorimo iz našeg iskustva i iskustva drugih organizacija koje se bave politikom civilnog društva. Kada govorimo o omladinskim politikama, mislimo da je neophodno naglasiti da izrazito veliki broj mladih, ako ne većina mladih, želi da ode iz Srbije. U tom smislu, mnogi su već otišli. U Utisku nedelju smo čuli prošle nedelje koliko hiljada doktoranata živi van zemlje. I to je nešto što ne govorimo samo, što ne govori civilno društvo, to je nešto što je, kako bi rekli, sa strane države već jeste tema u smislu kako zadržati mlade. Za nas onda to pitanje kako zadržati mlade znači ne samo kako zadržati mlade u zemlji koje ne žele da budu, u kojoj ne žele ni da odrastu, jer kao neki cilj uspešne te tranzicije, omladinske tranzicije bi bila da mladi postanu ravnopravni članovi zajednice, samostalni, socijalno-ekonomski samostalni članovi zajednice. Tako da, bez razgovora o tome šta se dešava u našoj zajednici, kako je naša zajednica jeste, mislimo da ne možemo na adekvatan način i pričati o tome kako uključiti mlade i u tu zajednicu i da budu aktivni članovi zajednice. Ova pitanja su već dugo nekako
su dugo aktuelna, a mislimo da su još aktuelnija s obzirom, barem za naš grad, s obzirom da 2019. godine, ove godine za nama, Novi Sad je nosilac titule omladinske prestonice Evrope. Kogod je pratio, mogao je da pratio, mogao je pročita ili da čuje o značajnim, kako bih rekao, značajnim rezultatima, naročito u kvantitativnom smislu rezultatima koje je OpenSU uspeo da ostvari od broja događaja, broja realizovanih programa, projekata, partnerstava, organizacija, broju volontera, volonterskih sati utrošenih na realizaciju projekta. Ono što mislim da bi bilo dobro, čemu bi bilo dobro da danas pričamo, jeste o tom kvalitativnom aspektu rezultata vašeg rada ove godine. U ovoj godini, naročito u pogledu na uključivanje mladih u kreiranje omladinskih politika, u tom smislu prvu reč bi dao Vukašinu Grozdanoviću. Prvo pitanje za Vukašina jeste s obzirom na sve ovo rečeno, koja je vaša bila premisa u kreiranju vašeg programa, naročito s obzirom na uključivanje mladih u kreiranje omladinske politike, odnosno u mogućnost, kao što ste vi rekli, za nas jedna značajna izjava, sva vrata su otvorena. Mislimo da je to jedna jaka politička izjava s obzirom na neku krizu u kojoj se nalazi naša zemlja, a koja se tiče između ostalog i zatvorenih institucija. Tako da, eto, ako možete, ne mogu ni konkretnije odopštiti od ovoga, šta god da odgovorite, biće dovoljno uputno za nastavak razgovora. Dobro, hvala. Hvala na pozivu. Uvijek mi je rado da se odazovem pozivima omladinskih organizacija koje rade sa mladima, da razgovaramo o nekim stvarima koje su za sve nas bitne. Pa prvo, da bi mogli da odgovorimo na to pitanje, da se setimo 2015. godine i kakvi su mehanizmi za uključivanje mladih postojali u gradu 2015. godine. Znači, 2015. godine nije postojao Novosadski omladinski forum, mladi nisu mogli ni na koji način da budu birani u komisije koje odlučuju o tome kako se dodeljuju sredstva u gradu, nije postojao gradonačelnikov savet za mlade, postoje skupštinski savet za mlade po kome su osvajani mandati u skupštini grada, bili mandati delegirani u tom savetu, tako da savet je onda i sada imao samo neku protokolarnu funkciju. Takođe, 2015. godine ceo proces je vodio Exit sa 8 organizacija i u tom nekom Exit fondacije, u tom nekom trenutku organizacije iz Novog Sada su smatrali da to treba se uraditi na drugačiji način, da treba da se bude više inkluzivnije, da se organizacije za mlade, omladinske organizacije pitaju. I negde kada je završena taj ciklus 2015. razmatrali smo da uđemo u nov ciklus. Kako je počeo to razmatranje? Mene su prišli iz grada, pitali smo da sam zainteresovan da vodim taj proces. Ja sam rekao, jesam, po dva uslova ako dobijem podršku organizacija i ako se dogovorimo da ono što nam bude plan i program po kome radimo, od toga ne ustupam. I onda smo pokrenuli neki niz sastanaka između omladinskih organizacija, organizacija za mlade u Novom Sadu, da mapiramo i da vidimo šta su to problemi i šta su izazovi. I ono što je izašlo kao mapiranje sa tih sastanaka je nekih 8 tačaka oko kojih su se organizacije, nekih 30-ak organizacija omladinskih i za mlade u Novom Sadu, a poslat je mail bio na sve silne mailove koje smo imali i poznavali u tom trenutku. Dogovorili smo se da je važno da se Kancelarija za mlade, koja u tom trenutku postoji formalno, ne postoji, ponovo obnovi, da se radi na prostorima za mlade, da se u taj Youth Creative Police vrlo važno i jasno definiše kako će izgledati, koja će biti uloga mladih tamo, da mladi učestvuju više u procesima donošenja odluka, da se radi na unapređenju lokalnog akcionog plana politike za mlade, kako se sprovodi, da postoji više vremena za sprovođenje projekata, da ne bude samo projektno, već i programsko finansiranje, da postoje više prostora za mlade koje mladi mogu da koriste njihove organizacije. Znači, to su bile premise prema kojima smo krenuli taj proces. Nakon toga je krenuo sam proces pisanja aplikacije, gde opet iz te grupacije ljudi su svi bili koji su zainteresovani, pozvani da učestvuju u pisanju aplikacije, radene su i fokus grupe, angažovani su eksperti,
angažovani su i dugogodnišnji omenski radnici i oni su svi pisali aplikaciju grada Novog Sada na osnovu tih nekih potreba, na osnovu tog plana, na osnovu te analize koja je napravljena krajem 2015. godine. I onda smo krenuli u taj proces, dobili titul Omenska predstavnica Evrope 2016. onda smo krenuli u realizaciju tih nekih aktivnosti. I ono što je važno napomenuti da, pošto smo pisali sa projekat i program u saradnji sa organizacijama, ga i realizujemo, neke od tih brojki si ti popravljava da ne pričam. E sad, kada pričamo što se tiče uključivanja mladih, nakon toga formiran Novosadski omenski forum. Nismo ga imali pre, sada ga imamo. Mislim da je to kvalitet jedan koji je dobio grad Novi Sad, mogućnost i mehanizam kroz koje možemo mnoge stvari da radimo. Ono što je svakako rezultat Novosadskog omenskog foruma možemo vidjeti i na poslednjem konkursu, gde smo imali situacije da neke stvari koje nisu bile po pravilima, po dogovorima, onako kako su organizacije smatrali, organizacije iz NOFA su se organizovali, zakazali sastanak u gradskoj upravi sporta, ono je došlo do nekih promjena u konkursu. Što samo govori kada smo ujedinjeni, kada razgovaramo, kada imamo neki zajednički cilj, da možemo neke stvari da pokrenemo. Na osnovu toga smo uspeli da zagovaramo da se napravi gradonačko savjet za mlade. Po uzoru na nacionalni savjet za mlade pri izvršnom organu, gde opet od 13 članova, 5 članova bira Novosadski omenski forum. Znači, postoji jedan savet pri izvršnom organu grada u kojem 5 od 13 članova su predstavnici izabrani na Novosadskom omenskom forumu. Takođe smo dalje da zagovarali da je važno da u komisiji koja odlučuje o tome kako će se dodeljivati sredstva na lokalnom akcionom planu budu predstavnici omenskih organizacija, organizacija za mlade, opet birani na Novosadskom omenskom forumu. Tako da, te stvari nisu postale, kada smo krenuli sada sve te stvari postoje, postoji mehanizam, postoji mogućnosti. Kako one funkcionišu, da li ih treba unaprediti, stvarno je stvar o kome možemo pričati i treba da pričamo, ali to po meni vlasništvo svih nas. Takođe smo kroz program dva posebna projekta, podprojekta, imenovali, jedan je gradonačelnik Otvara vrata, drugi je premijerka Otvara vrata, jedan projekat sprovodi organizacija Čepam do osmeha u Novom Sadu, drugi projekat sprovodi KOMS, na teritoriji cele Republike Srbije, gde opet razgovaramo o tome kako mladi mogu da razgovaraju sa donosiocima odluka, da postoje neki redovni sastanci sa gradonačelnicima, sa načelnicima uprava, sa članovima veća, da možemo da razgovaramo o izazovima, problemima sa kojima se suočamo, do onih političkih, do onih operativnih, kada nam treba dozvola nešto da se desi. Isto tako smo to iskustvo preneli, pa KOMS je realizovao projekat i dalje ga realizuje premijerka Otvara vrata, u kome je sada se i desio taj dijalog mladih sa premijerkom prvi put do sada kod nas u državi, da je premijer sedao i razgovarao sa mladima o nekim temama, u nekom strukturiranom dijalogu koji je unapred bio dogovoren kao metod po kojem će se raditi. Tako da nama je izuzetno važno učešće mladih, toliko da smo pokrenuli proces participativnog budžeta. Ne znam koliko znate šta znači participativno budžetiranje i da se sprovodi u našem gradu već 2 godine, prve godine 8, srednje škola, druge godine 10, škola gde su mladi iz škola imali priliku da predlože sami ideje, onda sami o njima da glasaju i da ih kasnije implementiraju uz podršku OpenS za realizaciju tog projekta. Ono što smo mi kao OpenS uradili jeste samo smo angažovali facilitatore koji su taj proces objašnjavali mladima. Znači, jedan princip direktne demokratije, participativne demokratije u kome mladi ljudi sami predlažu ideje, sami njima glasaju bez učešća odraslih ili ometanja nekoga sa strane. To je još jedan od programa koji zagovaramo da postane redovan i koji će, ne znam, se svakodnevno i svake godine sprovoditi u Novom Sadu. Tako da sad, to su neke, ajde kažemo, osnove što mi padnu na pamet iz tvog pitanja. Što se tiče toga da su otvorena vrata, mi smo se izuzetno trudili da svakome ko nam se obrati za bilo kakav savet, za bilo kakvu saradnju, otvorimo vrata, s njim ili s njom, s tom neformalnom grupom, organizacijom, institucijom, razgovaramo, spojimo ih sa predstavnicima institucija gde im imamo kontakte, pomognemo oko zakupa prostora, oko ogradica, oko nekih svakodnevnih stvari sa kojima su se predstavnici omenske organizacije, organizacije za mladi suočavali, imali izazove u proteklom periodu. Nije postala ni jedna osoba, organizacija, institucija kojom nismo odgovorili na mail, s kim nismo seli da razgovaramo, kojima nismo otvorili vrata i pokušali da na neki način pomognemo i u realizaciji njihovih aktivnosti, otuda i ona brojka o broju partnera, koja nije tek tako neka brojka, već proizilazi iz onoga što smo radili ne samo 2019. nego 2018. da smo mi
izuzetno bili otvoreni za bilo kakvu ideju koja je bila od toga pomogli nam da u vašem prostoru izložimo naše slike, do toga da organizujemo festival, do toga da organizujemo prevoz, da se nešto što mi organizujemo preveze na drugo mesto ili da nam pomognete da se dobije neka dozvola da bi se proces realizovao. Pa do tak, čak i toga da ako ne možemo finansijski pomognemo u štampanju neke stvari ili u putnim troškovima ili da na neki način pomognemo realizaciju događaja. Smatrali smo da kada smo mi u poziciji da se oko nekih stvari pitamo, onda uradimo sve ono što smo imali proteklih 20 godina izazove da se suočamo da neke stvari ne mogu da prođu, da se neke stvari ne dešavaju. Isto tako, ni jednog trenutka nismo govorili niti organizacijama, niti našim partnerima šta treba da govore, kako treba da misle, šta treba da im budu programi i predlozi. Bili su vrlo otvoreni na osnovu predloga koji su mladi ljudi kreirali. Tako da, u tom smislu, mislim da je OpenS napravio neki iskorak napred, otvorio prostor da se napravi neki sistem. Na svima nama koji smo akteri omnijske politike u Novom Sadu zavisi šta ćemo iz toga uraditi u narednom periodu i kako ćemo neke stvari izneti. Naravno, na nama je najveća odgovornost i mi od toga ne bežimo. Isto kao kada smo krenuli u proces, smo pozvali sve omnijske organizacije, organizacije za mlade u Novom Sadu da nam budu partneri. Neki su nam otvoreno rekli na početku, mi nećemo da budemo partneri sa vama, što je okej. Okay. Ali isto tako ne mogu da kažu da nije bilo otvorenih poziva svima jednako i ravnopravno. Isto tako smo i otvorili konkurs, poziv za konkurs 2017. da pozovemo organizacije i organizacije da jednom imaju priliku da sprovode kontinuirane programe, ne projekte. Pa smo rekli trogodišnje finansiranje vaših projekata u skladu sa našim programom. Javite nam se na konkurs. Javilo nam se, ne znam, 78 organizacija, 46 projekata je na kraju odobreno za realizaciju. Tako da smo pokušali da sve ono što smo zagovarali i pričali prethodnih 20 godina, kada smo bili u poziciji da se pitamo, uradimo drugačije, budemo otvoreni i napravimo neki pomak. Ako ne znam da li sam uspio da odgovorim na sve što si pomenuo, ali mislim da sam dobar deo stvari dodirnuo, osvrnuo se na njih i iz naše perspektive. Da, evo samo, ja bih zamolio još nešto. Budući, dakle, Ozren to sad i pomenuo, kao postoji, imamo te kvantitativne rezultate, kao šta je sve urađeno, koliko događaja, koliko stvari koje su se dešavale, koji su kvalitativni parametri ono, te promene koja je u ovom periodu nastala i kvalitativni uzorak na osnovu čega se određuje to da su mladi zaista sada imaju više šanse, su sada uključeni u kreiranje omladinske politike. Pa, kao prvo, ako nešto nije postojalo, a sada postoji, to ne da samo je kvantitativno, već je kvalitativno, to pre toga nije postojalo. Što se tiče kvalitativnog, možemo pričamo o pojedinačnom programu. Savjetovalište koje je imalo 100 korisnika, možemo da kažemo da mladim ljudima koji su bili u tom savjetovalištu je vrlo značilo što su imali psihološko savjetovalište, što su imali s nekim da razgovaraju, što su imali neke veštine i znanja da steknu. Pa je to i kvalitetno promijenilo njihov život i njihov osnaživanje u tim procesima učenja. U školama u kojima mladi nisu imali mogućnost da odlučuju, a sada je neko došao i rekao, evo, ovaj budžet vama na raspolaganju. Vi se pitate koja će ideja biti. Vi se pitate kako ćete njih implementirati. To ne samo da je kvalitativno, ne kvantitativno, već i kvalitativno promenio okruženje i to kako mladi gledaju na sebi, kako dogledaju njih. Pre dva dana na događaju imali smo predstavnike srednje škole Pinki, koji su rekli hvala OpenSu što je došao da sa nama radi, jer niko ne dolazi sa nama da radi. Znači, neki mladi ljudi su osetili da je neko osluškivao njihove potrebe i dao im je neki program koji im je značio i neke stvari su se pomerile sa tačke gde nisu bile pre. Znači, ako kažemo da pre nije postojao mehanizam u kome su mogli omladinske organizacije za mlade da razgovaraju o omladinskim politikama, da dođu do donosioca odluka, da utiču na to da li ćemo imati koordinatora kancelarije za mlade ili ćemo tri godine čekati da nam padne s neba da na toj poziciji neko bude, a sada postoji formalni okvir preko kojeg to nešto možemo da uradimo, to ne samo da je kvantitativno, već je izrazito i kvalitativno. Isto tako i gradonačelnikov savet za mlade, mesto gde će se donositi program za mlade u kojem mogu da učestvuju i uticu predstavnici koji su izabrani na NOF. Koliko su naše organizacije reprezentativne? Da li su naše organizacije stvarno organizacije ili su non-profits? Da li oni stvarno predstavljaju nekoga? Da li naše organizacije imaju skupštinu od 10, 15, 20, 30, 50 mladih ljudi? Pa ti mladi ljudi u njima odlučuju, pa postoje upravni odbori? Ili su naše organizacije 1, 2, 3 čoveka? To je pitanje i za nas, koga i kako mi predstavljamo. Ali mi sa ugla od koji smo mi nastupali, smo nastupali da vidimo da mehanizme
stvorimo, a da ojačamo organizacije koje rade na terenu sa mladima, dajući im šansu da kroz trogodišnje programe rade sve ono što nisu mogli jer nisu imali mogućnost. Isto tako smo se borili da se izgradi omladinski centar, koji je izgrađen, za druga faza se završava, mi ćemo imati ulogu u opremanju, pa ćemo dobiti jedan omladinski centar na 1000 kvadrata, gde će opet omladinske organizacije, organizacije za mlade, neformalne grupe, imati mogućnost neke stvari da sprovode. Kulturna stanica Ečeg i Svilara, 50% programa koji se tamo realizovali, realizovali su omladinske organizacije, organizacije za mlade koje su bile u OPENS programu. Znači, opet, ne samo kvantitativno, ja kad kažem broj, iza tog broja stoje neki ljudi koji su radili, organizovali, kao i ova tribina ovde, tako neko je radio radionicu, neko je radio trening, neko je radio obuku, znači to nisu puke brojke zarad brojke. Iza svake te brojke stoje mlade osobe koji su učestvali u nešto programu, njihovi kapaciteti su izgrađivani, radili smo sa njima. Znači, ne pričamo o pukim brojkama kao pukim brojkama. Kad se pisao lokalni akcioni plan, kada Ministarstvo omladine i sporta radi godišnje istraživanje, ono uradi istraživanje na 1000 ljudi. Znači, Ministarstvo omladine i sporta radi istraživanje, 1000 ljudi anketira sa teritorije cele Srbije. Kada je pisan LAP, u Novom Sadu 1000 mladih iz Novog Sada je učestvovalo. Znači, u Novom Sadu, prilikom pisanja LAP-a, kada se radio istraživanje, pitano je više ljudi nego što se pita, to jest jednako ljudi koji se pita kada se radi taka neka istraživanja za celu Srbiju. Opet, preko NOF-a i u NOF-u je bila mogućnost da se mladi, i ne samo preko NOF-a, bio je poziv od gradske uprave, uključe u radne grupe, da vode radne grupe, da daju predloge, da se ti o tim predlozima razgovara i razmišlja. Znači, trudili smo se izuzetno da otvorimo vrata i da, ne samo da otvorimo, jačamo kapacitete onih koji u tim programima treba da učestvuju. Ali jedna stvar otvarati vrata, a druga stvar je jačanje kapaciteta i ne može jedno bez drugih. Ako otvorimo vrata i mehanizme, a ne ojačamo mlade i organizacije u njima da učestvuju, nismo postigli efekat. Upravo zato blizu 50% našeg budžeta ide organizacijama koje su sprovodile program. Znači, još jedan, 50% našeg budžeta nije trošio OPENS. Trošile 46 programa organizacije iz Novog Sada i Srbije koji su radile te aktivnosti, koje su u krajnjoj liniji postigle te rezultate ili deo rezultata o kojima vi pričate. Mi smo se trudili da budemo most između donosioca odluka i organizacija i mladih, jer smo otvorili vrata pa smo mogli da nas na drugačiji način čuju, da napravimo mehanizam preko kojeg će se nešto dešavati. Tako da, što se tiče kvantitet, kada kažemo bilo koju brojku, iza te brojke stoji stvarna organizacija, stvarna realizacija, monitoring. Mi smo imali 3 ljudi zaposleni koji su išli i gledali svaki projekat, koji su gledali svaki račun koji je organizacija nama došla. Mi smo prošle godine organizacijama, nismo priznali blizu 800.000 dinara troška koje su vratili u budžet. Znači, mi nismo pro forme radili monitoring organizacijama, niti pro forme radili finansijsko izveštavanje. Trudili smo se izuzetno da pogledamo, vidimo, da imamo da li je tu relaciju s onim što je na terenu i da odemo na što više događanja koje organizacije rade, upravo zbog toga da vidimo da li se ti programi i projekti koji su bili napisani isprovode, da li taj novac ide tamo da je napisano da ide i da li postiže rezultat koji je napisano da postiže. Ideja je bila u početku što šire, a onda kako godine prolazi raste kapaciteti da oni koji su ispunili neke kriterijume mogu da nastave dalje radeći neke stvari. Upravo zbog tih mladih, zbog kojih u krajnjoj liniji sve to radi. Hvala Vukašine. Dakle, od tog vaše uloge, kao kažete, mosta između mladih, organizacije za mlade, omladinske organizacije i institucija, praktično, dakle, ono što se desilo u između ostalog i s obzirom na vaš rad jeste, dakle, osnivanje Novosadskog omladinskog foruma, jel, i gradonačelnikovog saveta za mlade, ako sam dobro razumeo. Sa nama je Milan iz organizacije Youth Fest, tako, inače je član, ona je jedna od članica, jel, jedna od članica Novosadskog omladinskog foruma, a vi ste takođe i član gradonačelnikovog saveta za mlade. Ideja ovih instrumenata jeste i da nakon, jel, i nakon 2019. jer i 2020. i narednih godina nekako ovi instrumenti zaista zažive, da predstavljaju neku vrstu pomaka u tom premošćavanju, jel, potreba mladih i institucija, odnosno donosioca odluka. Recite mi, koje je vaše iskustvo u radu oba ova instrumenta, možete krenuti kojim god redom, koje su dinamike, koji su izazovi i kako funkcionišu, kako
što mislim, verovatno je malo komplikovano, ali ja pretpostavljam da mnogi, odnosno, na primjer, ni mi iz CK13 Bući, da mi ne učestvujemo u tim telima, za nas je isto dosta nepoznato. Dakle, kako funkcioniše Novosadski omladinski forum i kako funkcioniše gradonačelnikov savjet za mlade? Pa, Novosadski omladinski forum je zapravo jedan deo programa omladinske predstavnice. Znači, tu je u samoj aplikaciji bilo predviđeno formiranje jednog takvog foruma koji bi u nekoj formi plenuma gde se okupljaju i formalne i neformalne organizacije, odnosno kako organizacije za mlade, organizacije mladih i savezi, tako i neke neformalne grupe. Dakle, okupljaju i u plenumima zauzimaju neke stavove, donose neke odluke koje jesu važne za omladinske politike u gradu Novom Sadu. U tom nekom procesu na samom startu je bilo važno da se taj plenum formira i da počne da radi. To je negde kao bio prvi korak i prva faza. 2017. godine se nakon toga formira gradonačelnikov savet za mlade. I šta se tu dešava? Dešava se da prvi put zapravo uprava, odnosno u ovom slučaju kabinet gradonačelnika, prepoznaje NOF kao neko telo, doduše neformalno, ali kao neki skup nekih zainteresovanih strana za omladinsku politiku u gradu Novom Sadu. Dakle, prepoznaje i upućuje poziv da pošalje 5 delegata i da se uz lobiranje Opens Saveza i da tako kažemo, eto, dobru volju, ja, u tom momentu gradonačelnika kabineta, formira nešto što jeste pandam tom nacionalnom savetu, odnosno gradonačelnikov savet za mlade. I u tom momentu to zapravo biva jako dobro, jer mi ulazimo u proces donošenja novog lokalnog akcijnog plana politike za mlade. I zaista je i u 2018. godini smo imali priliku da tamo razgovaramo o dosta važnim stvarima vezano za lokalni akcijni plan. On je tada, je savet bio zapravo to formalno telo koje je, da kažemo, odobrilo kroz nekakvu odluku da taj nacrt i taj predlog lokalnog akcijnog plana politike za mlade ide na usvajanje u Skupštinu grada. I nezgodno je bilo, dobra stvar je bila u tome što to nije mogao da uradi Novosadski omladinski forum, dakle, jer nema mehanizam u tom smislu da nije organ uprave da može da donese odluku koja će onda da bude obavezujuća za, recimo, Skupštinu grada. I onda je to u tom momentu bila dobra stvar. Znači, članice Novosadskog omladinskog foruma su aktivno učestvovali u donošenju lokalnog akcijnog plana politike za mlade i kroz radne grupe i kroz fokus grupe i kroz taj proces, čitav proces harmonizacije i samu tu radnu grupu koja je brojila, sad ja ni ne znam, ali 20-30 članova, nije ni važno. I tu smo uspjeli da uradimo neke i dobre i nove stvari. Recimo da, evo sad, Dane, tu ja se sećam da smo bili u toj radnoj grupi gde smo uspjeli da zagovorimo priču koja se zove izrada strateškog dokumenta koji se tiče borbe protiv nasilja, za bezbednost mladih, pardon, da. Tako da napravili smo neke platforme za nove aktivnosti i nove nove strategije. I sve to prošlo kroz gradonačelnikov savet za mlade. Ono što se sada dešava jeste da u principu ja sam to i bio sam prisutan na prethodnoj sednici NOF-a i negde sam i zamolio radno predsjedništvo da se obrate na neki način, da možda i kroz neku zajedničku odluku ili zajednički, šta god, zaključak. Dakle, da se ponovo aktivira savet, jer ono šta se desilo u 2019. jeste da zaista savet nije bio
nije bio toliko aktivan koliko bi možda trebao. Tako da, eto, to je sad taj neki status. Šta je suština? Suština je da ono što je rekao Vukašin, imamo mehanizam, imamo veliki problem kako da, ono šta bi trebao da recimo uradi možda i NOF, a možda i u saradnji sa savetom, jeste da se radi na promociji same platforme. Znači, ona takođe u lokalnom maksimum planu politike za mlade je NOF prepoznat kao činilac omladinske politike u gradu Novom Sadu. Međutim, problem je u tome što nema pravni subjektivitet i ne može da u tom smislu, da tako kažem, komunicira sa donosiocima odluka, ali kroz neke apele, kroz neke predloge, kroz neke inicijative, koalicije i slično, može i može sada vrlo onako otvoreno i hrabro se poziva na taj akt. Tako da to je dobra stvar. Gradonačelnikov saziv bi možda trebao da uđe u funkciju toga da mu da taj kapacitet formalnog, dakle da preko svojih delegata u samom gradonačelnikovom savetu, i vidjet ćemo šta će se u perspektivi dešavati. Ono što jeste negde problematično jeste ta participacija. Dakle, mladi u nekom svom ličnom iskustvu, radu s mladima, skoro smo imali neki okrugli sto na temu participacije i učesnici su bili predstavnici političkih mladi, omladina političkih stranaka. Ono što je zanimljivo, odazvali su se mahom ljudi iz opozicionih stranaka, iako je tema bila i sam projekat se zove Mlad sam, ja sam, glasam, ali dobro. U svakom slučaju, ljudi su došli i ono šta ne može da se ne primeti jeste da ni oni sami ne znaju šta su mehanizmi. Dakle, oni unutar svojih organizacija koje su političke stranke ne znaju šta im je uloga uopšte. Mislim, sem toga pretpostavljam da skupe najveći broj glasova. Dakle, fali ta edukacija mladih u tom smislu da vi sad, ako smo pomenuli smo sada, da, odnosno ti si pomenjao da je sve politika i mislim u našoj zemlji to jeste ta politika koja je kao pojava devalvirala zato što je pogrešno shvaćena. Jer svakodnevno je politički, ali kad kažemo danas u Srbiji politika, svi misle na ono najgore, je li tako? I onda se primećuje da i mladi misle o politici najgore. I dok, kako da kažemo, takvi jesu okolnosti, to nije sporno. Međutim, oni unutar, recimo sad pominjem taj primjer, dakle, unutar svojih stranaka, svojih organizacija gde su dobrovoljno, da kažem, pristupili, nebitno dalje opozicija ili pozicija u pitanju, uopšte ne znaju šta bi sad trebali da rade. Dakle, kako da se tu izbore za svoj neki savet unutar toga, kako da tu donose neke odluke, pa da svoje tamo donosioci odluka u svojoj toj strukturi vuku za rukav ili im ukazuju na nešto i tako dalje. I onda je jako teško sada to praktikovati kroz ove organe. Ja se nadam da će se to promeniti i na neki način verujem da ćemo svi zajedno raditi na tome, i mi koji smo ovde večeras i generalno svi stakeholderi koji se bave, dakle, omladinskom politikom u gradu Novom Sadu, jer je to zaista ozbiljan problem. Kako da ih zainteresujemo? Kako da ih uključimo? Jer taj NOF, skupimo se nas troje večeras i podnesemo zahtev i uđemo u NOF. Znači, bilo koji srednjoškolac to može da uradi sa svojom ekipom u srednjoj školi. I da dođe tamo kao neformalna grupa i kaže, ja sam neformalna grupa, ne znam, ono, kako? Koliko NOF broj članova? U ovom momentu je to negde oko 60 organizacija. Kako izgledaju, dakle, sednice NOF-a u smislu, zaista imati toliko, koliko se odazove članica na sednice, koji je, kako kažem, pretpostavljam da, dakle, odgovornost je i NOF-a da sam, ako dobro shvatam, da sam sebe opravda, ne u smislu opravda, nego šta raditi sa nekim telom, jel, ako je da imamo mlade, koje treba nekako ohrabriti da artikulišu neki interes. Dakle, u tom smislu, koja je dinamika vaših sednica NOF-a, kako to izgleda, kako funkcioniše, da li postoje neka mehanizmi ohrabrenja ljudi da se uključe, da predlažu inicijative, konkretno koje, da li postoji neka inicijativa koja se izrodila zahvaljujući
zahvaljujući NOFU, osim ove vezano za lokalni akcij, jel, ako sam dobro shvatio, lokalni akcij plan za mlade. Ja se preko gradnog načelnika saveta u skupštinu. Da. To praktično izgleda. Dakle, postoje redovne i vanredne sednice. Redovnih je, one su kvartalne, ima ih 4 u toku godine. I tu su neka redovna pitanja radne grupe vezano za različite probleme koji su i aktuelni vezano i za mlade, a i nekde imamo predloge da se tretiraju neki opšti problemi. U suštini, ja lično ne prisustujem uvek ja kao delegat, tako? Znači, ispred organizacije dolazi nekad i neko drugi, jel? Ali teme su onakve kakve predlože članice, jer pred samu, pred plenum ili pred saziv ili kako god, pred skupštinu, ne znam kako je definisao pravilnik sad, moram priznati, ali pred sam plenum članice bivaju pozivane da predlože neki dnevni red, odnosno da dopune taj koji šalje radno predsjedništvo i o tim temama se raspravlja. Ono što je bila recimo sada aktualna tema, sveža jeste ovo što je Vukašin pomenuo, izmena zapravo konkursa za dodelu sredstava po lokalnom akcionom planu. Imali smo taj problematičan program realizacije lokalnog akcionog plana politike za mlade, gde se pojavilo jedan dodatni iznos koji praktično je, taj program je donet bez konsultacije i sa NOFOM i sa Savetom za mlade i sa, ne znam sad, bilo kojim činiocem omladinske politike koji je na kraju krajeva prepoznat u LAP-u, ako ništa drugo. Dakle, taj dokument je usvojen na gradskom veću tipa negde u junu ili julu, tako nešto, i odjednom se tu pojavio neki iznos koji je opredeljen za proslavu neku, ne znam, kako? 10 godina kancelarije za mlade i godišnjica neka omladinskog kluba. I to niko nije znao u tom momentu. I u nekom razgovoru sa članicama NOFA, a nakon toga i sa gradskom upravom, ta preporuka i taj predlog da se to promeni je urodio plodom i to je negde onako, kako da kažem, zaista u mom ličnom iskustvu neočekivana odluka gradske uprave da to posluša kao predlog i savjet. Tako da, eto, to je nešto što je konkretno, a moramo raditi. Ima jedna zanimljiva, pored ovoga, političkih stranaka i podmladaka koji se bave politikom, a zapravo ne znaju zašto. Pričam po mom iskustvu i u slučaju tih ljudi koji su učestvovali, dakle, ne generalizujem. Mene je jako zanimljiva stvar, a imao sam priliku da upoznam ljude iz Youth County Councila iz Nordlanda. To je pokrajina u Norveškoj i oni su se organizovali zakonom. Jednostavno su rekli, ok, mora i svake srednje škole mora po dva predstavnika i onda se pravi, sad ne znam kako su oni organizovali, ali recimo opštinski savet, a onda i svakog opštinskog se delegira po 3 ili 4, zavisno od veličine tog okruga, taj regionalni council, savet za mlade, i oni bivaju uključeni u politiku zaista jako mladi, to su srednje škole, od 15. do 18. godine su oni aktivno uključeni u ozbiljnu politiku, dakle ne samo u omladinsku, oni njima su aktualni problemi zaštite životne sredine i slično, dakle ne možemo u tom smislu se poredimo, naravno, ali bivaju pitani, jer moraju po zakonu da budu pitani. Opet, da li je to forme radi ili ne, to je sad već za istraživanje i tako dalje, ali u suštini tako neki mehanizmi mogu možda da se zagovaraju u perspektivi kroz NOF i uopšte ne moraju da budu nužno loši. I čini mi se da je to, možda završavam, možda je to jedan od mehanizama da se mladi zadrže u zemlji, da im se pruži šansa da budu odgovorni za nešto direktno, već sa 15, 16, 17 godina. Dakle, ta ozbiljna participacija. Mislim, da li je mehanizam to ustanoviti zakonom ili nekom odlukom? Pa možda i jeste. Mislim, možda ne može drugačije. Pa
Pa verovatno da, donosioci odluka donose odluke, u skladu sa tim bi trebalo nekako pravno, zakonski regulisati te mehanizme. Možemo o tome i kasnije pričati. Naša sagovornica Nataša iz doma B612, već se neko vreme ispominje i Youth Creative Police i jel trebalo bi sledeće godine da se realizuje otvaranje jednog omladinskog centra u okviru te, kako bi rekli, gradske politike i open priče. Međutim, naš je nekako utisak da se ne govori dovoljno o nekim već postojećim inicijativama, o postojećim kolektivima koji vode neke prostore, mahom alternativne prostore u gradu Novom Sadu. Eto, ako Nataš, ako bi nam ti mogla nešto reći o vašoj inicijativi, odnosno o vašem, kako bi rekli, društveno-kulturnom centru Domu B612, kako ste se vi organizovali, kako funkcionišete i uopšte kako, na koji način vi gledate na ove procese koje se trenutno dešavaju u našem gradu, otiču se omladinske politike? Negde Dom B612 postoji od 2015. Sad će u februaru biti tačno 5 godina kako smo se registrovali u APR-u. Što sam tim znači da negde postojimo istu količinu vremena koliko je sama ideja o omladinskoj prestonici i evropskoj prestonici kulture. Ali moj negde utisak da mi konstantno postojimo paralelno, bez nekih većih dodirnih tačaka. Ništa ukratko od doma, u principu nastaje kao ideja da se stvori prostor prvo za ljude koji su započeli samu ideju, što su bili studenti arhitekture u tom momentu, da oni mogu da realizuju svoje ideje, da mogu da se druže, da jednostavno imaju prostor za sebe u gradu u kojem žive, a samim tim da stvore negde prostor i za druge kojima je prostor potreban, a negde ga ne nalaze u gradu. I dalje, evo već 5 godina skoro funkcioniše po principu volonterski, članova koji jednostavno dođu, žele da se učlane. Trenutno je kroz udruženja, kroz ovih 5 godina prošlo skoro 40, ja mislim ako ne i više članova, trenutno nas je 10 u odnosu na studentske obaveze i ispitne rokove. Mislim, svi radimo volonterski, što tako da treba da se odradi, nismo plaćeni za to. I radimo u principu iz želje, volje i neke potrebe, zapravo naše, da imamo taj prostor koji postoji. Što se tiče omladinskih politika, mislim da je vrlo indikativno to što prvi put zapravo, mislim, od 2015. mi sedimo i sa nekim iz Opense, Youth Festo, na primer, i pričamo nešto javno i zapravo vodimo neku debatu o omladinskim politikama. Jer negde do sad nisam videla da postoji zapravo jasan sistemski plan kako da se uključe zapravo sve organizacije koje od ovog momenta postoje. Negde se konstantno priča o osnivanju novih organizacija, pojavi novih udruženja, a da se negde zapravo ne priča o udruženjima koje već postoje, pogotovo, na primjer, ako pričamo o Youth Creative Police-u, Dom B612 se promenio 3 prostora do sada, od kojih je prvi bio u Kineskoj četvrti 2015. Mi smo iz Kineske četvrti izašli u momentu kada je krenula se priča ozbiljno o Youth Police-u, kada je krenula se priča o tome kako je to prostor za mlade, kako treba da bude studentski centar. Mi smo izašli zato što nismo imali uslove za rad, tamo nama je, nismo imali struju, nismo imali vodu, krov nam se urušavao. I to je prostor koji nikad nama nije preželjen. I u tom smislu negde ne vidim da postoji dalje neka jasna ideja kako umrežiti sve organizacije, ali negde na nivou samih organizacija na alternativnoj sceni mislim da mi vrlo dobro zapravo komuniciramo i sarađujemo. I jer Novi Sad je mali, jednostavno iz nužde moramo da komuniciramo i sarađujemo, a da smo negde samim tim isključeni od institucionalnih momenta koji se tiču Opensa ili Evropske predstavnice kulture u tom smislu. A da ne pričam što mislim da postoji ozbiljan problem u tome, mi smo se s tim susreli pre par nedelja kada smo dobili poziv od Evropske predstavnice kulture da sarađujemo nekom projektu gde smo mi morali da imamo ozbiljan sastanak među nama da utvrdimo da li mi uopšte sa njima želimo da sarađujemo, gde se negde javlja donekle ideološki problem da li sarađivati sa nekim takvim, što mislim da postavlja novi problem, a to je zašto mladi uopšte ne žele da sarađuju, zašto uopšte mora da se postavi pitanje da li sarađivati sa nekim ko bi trebao da predstavlja instituciju gradsku, pokrajinsku ili državnu. U tom smislu mislim da ne postoji ozbiljno, da svi ovi lokalni akcioni planovi, omladinski planovi suštinski ne uključuju sve mlade, niti postoji jasan plan kako da se to dogodi. Ja mislim da ovde postoji suštinski problem između shvatanja kvantitativnog i kvalitativnog
to što smo primali nula novosadskih omladinskih foruma, sada imamo jedan, nije kvalitativna promena, jer ja prva, na primer, nemam pojma kako funkcioniše novosadski omladinski forum, a tu sam, tako da mislim da je jako teško očekivati da mladi neki u srednjoj školi ili na početku fakulteta znaju kako on funkcioniše ili koji su mehanizmi funkcionisanja zapravo institucija, a da pritom nemaju uopšte želju da se politički na bilo koji način uključe. I u tom nekom smislu mislim da je Opens, da, otvorio vrata, mislim da je stvorio jako dobru platformu, da neko može da im priđe i stvarno oni hoće i sarađivati i pružiti podršku i sve, ali mislim da je moralo da se krene sa druge strane, da Opens prilazi zapravo ljudima i da negde, na kraju krajeva vuče za rukav jer je dobio pare za to. Pa da, ja bih samo teo, pošto si sada pomenula da vi funkcionišete paralelno i da je to negde dvojako, dakle to je negde i svojevoljno, a i ne vidite taj prostor u kojem biste zapravo, na koji način biste mogli da se uključite. Da li, šta je ono što vidiš da bi moglo da se promeni u tom procesu? Dakle, šta je ono što, koji je to znak dobre volje ili čega već? Dakle, kao ono, na koji način bi Dom B mogao da se uključi u nešto? Dakle, u nešto gleda u omladinske politike? Pa, mislim da prvo, pre svega, mora da postoji neka vrsta transparentnosti i mnogo jasnijeg zapravo izveštaja, da ga kažem, o tome šta se zapravo dešava u celoj priči, kako to sve funkcioniše, ko su ljudi koji stoje iza toga, koje su organizacije koje stoje iza toga, a da nije samo na sajtu, jer na sajt, mislim, niko ne ulazi, što mislim da i oni znaju, s obzirom da nisu promenjene ni slobne greške koje postoje na sajtu već nekoliko godina. Mislim da, da, transparentnost pre svega i negde jasni znaci da zapravo postoji želja da se sarađuje, da postoji želja da se stvori platforma i negde temelj za zapravo dalje funkcionisanje omladinske politike. Mislim da je sa Opensom propuštena vrlo velika prilika da se zapravo stvori to temelj na kom će omladinska zajednica moći kasnije da funkcioniše. Da su stvoreni neki mehanizmi koji nisu dovoljno jasni na koji način funkcionišu, na koji način treba prići i na koji način oni mogu vama da pomognu. Samira, kako ste da ste vi na vašim sastancima onda pričali o tome? Šta znači sarađivati? Koji su tu bili argumenti? Šta je to o čemu ste pričali? Zašto ne sarađivati? Šta je za vas ta poteškoća? Do sad se rekla isto pitanje transparentnosti. Da li je bilo još nekih stvari? Pa što se tiče Evropske predstavnice kulture, bilo je i političko pitanje u smislu što postoji to da je da su najviše državni predstavnici i počasni članovi upravnog odbora, što negde stavlja ogroman upitnik preko načina funkcionisanja. Zatim što se tiče, što mislim da opet dosta govori o omladinskim politikama, potpuno ćutanje zapravo i Opens, Evropske predstavnice kulture na jasne znake nefunkcionisanja omladinskih politika poput tri pretučena studenta ili svastike koje su osvanule na Filozofskom fakultetu, što mislim da je nedopustivo ako govorimo o zapravo nekom društvenom, političkom ili kulturnom aktivizmu ili institucionalnoj podršci zapravo mladima, da ništa ne može, da mi ne možemo da govorimo o kulturnim politikama ili društvenim bez da zapravo postoji jasno političko opredeljenje i jasno političko profilisanje koje se nije videlo zapravo do sada ni u Opensu, ni u Evropskoj predstavnici kulture, ni u bilo koje od tih fondacija, da se negde već godinama pokušava držati ta politička neutralnost koja zapravo nije ništa već za neko potajno političko profilisanje koje se nama u domu barem nije dopadalo. Sad nisam siguran šta da radimo. Da li da dam reč Danetu ili da bi ili da održimo tonus ovih nekih tema koje su otvorile, da li da damo, ako bi neko teo nešto da kaže vezano za od naših govornika, vezano što je Nataša rekla. Ako ne, u redu, ajde, možemo, onda ćemo dati ipak, da ispoštujemo onda. Dane Pribić iz organizacije Europolis. Pitanje za Daneta, pa jedno opšte pitanje, nadam se da ćeš moći dodatno konkretno da odgovoriš, a tiče se
Budući da se vi bavite i istraživanjem i promocijom, jačanjih omladinskih politika, transparentnih procesa, jačanjih javnih radom javnih uprava i tako dalje, dakle, ko je vaš uvid u taj neki institucionalni, aj kažemo i civilni kontekst omladinske politike u Novom Sadu? Pozdrav svima. Da, mi se bavimo promocijom transparentne sagovornosti na lokalnom nivou i u tom kontekstu, pre svega u kontekstu participacije, prepoznajemo mlade kao značajnu grupu. Pre svega složio bih se sa Vukašinom kada je govorio o stanju u 2015. godini. Zaista 2015. godine smo imali disfunkcionalnu kancelariju za mlade, podkapacitiranu apsolutno. Nije zaista sposoben bilo koji drugi participativan mehanizam za mlade, ni Novosadski mladinski forum, ni gradonačelnikov savet za mlade. Iako je postojao savet za mlade, kao što postoji i danas, to je skupštinsko radno telo koje je po statutu grada Novog Sada i zakona o lokalnoj samoupravi, u kojoj se može i danas i sutra i juče delegirati predstavnik mladih. To je, recimo, jedna od propuštenih šansi unazad 3 godine da se zagovara učestvovanje članova u tom telu koje nisu odbornici. Građani imaju na to pravo, mladi na Novom Sadu imaju na to pravo. S tim u vezi postavlja se pitanje održivosti rezultata unazad 3 godine. U svakom slučaju, relativno funkcionalna kancelarija za mlade, omladinski klub na Spensu su zaista stvari koje se ne mogu sporiti i koje garantuju neku održivost omladinske politike u tom kontekstu. Međutim, ono što nalazimo sporno je zapravo netransparentnost procesa omladinske politike u Novom Sadu, počeo od njegovog finansiranja pa do sprovođenja. Također, možemo govoriti i o nedovoljnoj, odnosno ograničenoj participaciji, odnosno participativnosti mladih u tim procesima. I onda bi ovo sad volio da nekako sublimiram kroz 3 ili 4 tačke. Omladinska politika u Novom Sadu se svakako ne može svesti na OPENS. OPENS ne može da odgovara za kompletnu omladinsku politiku, da bi bila prevelika obaveza i odgovornost za bilo koji entitet. Međutim, unazad 3 godine, naročito ovo, ta odgovornost je pored svega podeljena između OPENS-a i Gradske uprave za sport i omladinu. Gradska uprava za sport i omladinu sa pripadajućom kancelarijom za mladom kao samim odeljenjem je prva među jednakim subjektima omladinske politike. Ono što mi nalazimo sporno kod Gradske uprave za sport i omladinu su sporni rezultati konkursa za mlade unazad 3 godine. Evidentno je da se sredstva dodeljuju na jedan polutransparentan način. U 50% slučajeva to su organizacije koje postoje samo na sajtu APR-a. One u realnosti ne postoje. Naša procena je da prilike pola budžeta od 20 miliona dinara od organizacijama koje to u suštini nisu. Sporan je netransparentan rad komisija gde se nalazi predstavnici Novosadskog omladinskog foruma. To je ono što možda i najviše boli u ovom slučaju. Mehanizam koji je zamišljen kao veoma dobar, imati reprezentativno telo mladih na nivou grada Novog Sada, koje delegira svoje članove u raznorazne komisije, pa i komisije za ocenu projekata, prosto je dalo legitimitet takvim odlukama. Mi smo po zakonu za dostupnost informacija jednog značaja tražili zapisnike komisija i mi te zapisnike nismo dobili, mi smo uložili žalbu povereniku. Ovo je zapravo indikator i pokazatelj koliko su transparentni ovi procesi. Mi ne možemo da kažemo da je Gradska uprava za sport i omladina prekršila zakon, ali svakako je mogla da ide više iza nekih standarda transparentnosti koji se postavljaju. Mogla da okači sastav komisije na sajt grada, mogli su da se nađu i zapisnici komisije
i tako dalje i tako bliže. Ja se unapred izvinjam na birokratskom jeziku. Mi smo organizacija koja se bavi temama kakve takve su, pa ako budemo slučajno dosadni, tu su moderatori da intervenišu. Što se tiče pomenutog procesa izrade lokalnog akcionog plana za mlade, pro i kontra. Ono što je dodatan kvalitet ove godine, to je prošle godine bio, je svakako jedno sveobuhvatno istraživanje koje je Vukašin spomenuo. Ono što iz prve ruke možemo da kao zamerku nađemo je pre svega neuključivanje određenih pitanja u anketu i istraživanje koje su predlagana. Mi smo bili, Damir i ja, u jednoj grupi koja je se bavila aktivizmom i participacijom mladih. Sva pitanja koja se odnosila na pozivanje lokalnih vlasti na odgovornost, praćenje, monitoring i tako dalje su zapravo bez ikakvog obrazloženja se nisu našla u tom istraživanju i niti su bila u upitniku. Feedback o tome zašto jeste ili zašto nije nešto uključeno nikada nismo dobili. Takođe, finansiranje ne može da se odvoji od omladinske politike. Omladinska politika jeste finansiranje, finansiranje je omladinska politika i mera svake politike jeste novac. Onoliko koliko država opredeljuje lokalna samouprava za određene programe i politike, to je zapravo mera koliko je njoj stalo do toga. Konkretno, u procesu izrade lokalne akcijne plana za mlade, mi smo mesec ili dva kasnije saznali da je postojao konkurs za organizaciju koja će da sprovodi lokalni akcijni plan za mlade. On je uredno bio postavljen na sajtu, međutim, informaciju o tom konkursu mi nismo dobili ni na mail, nije se našla ni na profilu Novosadskog omladinskog foruma, niti na bilo koji drugi način oglašena, tako da nekako pod velom noći, pod velom tajne se, bar je to bio naš utisak, možda grešimo, ali nije učinjeno ništa da mislimo drugačije. Što se tiče samog OpenSea, složio bi se, OpenSea jeste otvoren. Svaki put kada smo se obratili, bilo Vukašina, bilo nekom od zaposlenih u OpenSea, dobili smo odgovor, dobili smo vreme za nas, to uopšte nije sporno. Ono što možemo da istaknemo kao manjkavost OpenSea jeste određena vrsta transparentnosti. Mi na sajtu OpenSea ne možemo da nađemo spisak grantista, ne možemo da nađemo neke izveštaje s provedenim aktivnostima, zapravo bilo šta što prati ovaj proces. Možda će to uslediti nakon 3 godine. Ja opet ne mogu da grešim dušu da kažem da je prekršena bilo koja odredba zakona, ali opet rad je mogao i postupanje mogu da bude iznad nekih minimalnih propisanih standarda, s obzirom ako smo šampioni u omladinskoj politici, onda bi trebalo budemo šampioni i u transparentnosti i odgovornosti. Ono što je nama bilo, da, mi smo takođe aktivni članovi Novosadskog omladinskog foruma i on je kao takav zapravo projekat OpenSea. OpenSea ne može da odgovara za rad i ne možemo da spočitavamo OpenSea rad Novosadskog omladinskog foruma, ali svakako možemo da uputimo određene kritike. Najzanimljivija observacija je bila da je Novosadski omladinski forum apsolutno nevidljiv u javnosti. Za 3 godine jedina aktivnost koja je pokrenuta, odnosno inicijativa koja je pokrenuta od strane OpenSea je upravo malo pomenuta aktivnost promene konkursnih smernica za konkurs od 2,5 miliona dinara. OpenSea ne postoji kada se tuku mladi, OpenSea ne postoji kada se otimaju zelene površine od Novog Sada i svaka inicijativa koja je politički možda problematična, se guši. Konkretno, naša organizacija predložila hitnu osudu prebijanja aktivista u Novom Sadu. Ono što smo doživjeli je beskonačno odugovlačenje slanja tog saopštenja, iako je donesena jasna odluka na samom Novosadskom omladinskom forumu, tesno većinom 10-9. Nakon nekoliko meseci održana je nova režirana sednica na kojoj je broj organizacija koje su podržale osudu u integralnom tekstu bio 0.
Takođe, problematična je proaktivnost OpenSA. Mi zaista ne znamo kada i na koji način je drugim organizacijama upućena, upućen poziv da se u OpenS, u NOF učlanjaju. Mi smo unazad nekoliko nedelja insistirali da nam se kao članici pošalje spisak preostalih članova sa kontaktima. Mi dan danas još uvijek nismo taj spisak dobili, što je prosto neverovatno i to se zapravo govori o jedne zatvorenosti i učaurenosti tog entiteta. Takođe, nalazimo spornim je nastup NOF-a prema gradskoj upravi baš u kontekstu od tog konkursa, zato što NOF jednostavno nema nikakvu institucionalizovanu saradnju sa gradom Novim Sadom. Novosadski onlinski forum nema potpisan bilo kakav protokol, bilo koji memorandum na koji bi mogao da se poziva i da ispostavlja sve zahteve. To takođe prepoznajemo kao jednu propuštenu šansu unazad 3 godine. To što je prepoznat u akcionom planu politike za mlade Novog Sada apsolutno nije dovoljno. Što se tiče gradonačelnog savjeta za mlade, i sa tim bi završio, gradonačelnik kao savjet za mlade nalazimo telo prilično nefunkcionalnim. Mi izveštaje ili bilo kakav trag o njihovom gradu ne nalazimo nigde. Ne nalazimo ni na sajtu grada, ni na sajtu OpenSA možda, niti bilo gde. Nemamo pravilnike o radu. Prosto nemamo trag nikakav, znači ne možemo da nađemo nigde. Kada smo kontaktirali i tražili od NOF-a, na primjer, da rad svog tela učini javnim, jer smo uspeli da isposlujemo da u pravilniku se pozivaju mediji u oči svake sednice, da se šalje saopštenje po okončanju sednice, mi smo dobili odgovor da je Facebook mediji i da nema potrebe da se šalju pozivi novinarima u oči sednica. Suma sumarum, za omladinsku politiku u Novom Sadu odvojeno je nekih, za ove 3 godine, 200 miliona dinara, to je 10 budžeta grada Novog Sada za omladinsku politiku i mislim da se moglo dosta više. Hvala Dane. Ja bih sad samo zamolio Vukašina, pošto smo čuli sada i od Daneta i od Nataše zamerke koje se tiču transparentnosti rada OpenSA, generalno i ostalih struktura, ali prvenstveno zanima sada za OpenSA, pa eto, zamolio bih te. Ja mogu pričam u ime ostalih struktura, mogu da pričam u ime OpenSA. Da, naravno. I prvo mi nije jasno kako mi vas isključujemo i bilo je komunikacije sa predstavnicama vaše organizacije pre 2-3 godine. Pozivani su, bila su otvorena vrata, komunikacija se nakon toga nije nastavila. Ne znam odakle ide očekivanje da sada onda mi treba da insistiramo na saradnju s nekim ko, kad je bio u komunikaciji s nama, kad smo trebali posle toga da napravimo neku saradnju, se nije javio. Da li onda očekujete da mi idemo kod svake registrovane organizacije ili kod mladih ili da pokušamo neki drugi kanal? Kako nas je preko 100 drugih organizacija inicijativa u Novom Sadu ove godine našlo, a vi niste, ako ste imali želju da sa nama sarađujete? Imali smo komunikaciju s vama, ta komunikacija je naglo prekinuta, nikakav mail, nikakvo pitanje, nikakav poziv. Ovo je bio prvi poziv ovog tipa i od CK13 sam istog trenutka kad sam dobio mail rekao da hoću da dođem. Tako da mi smo izuzetno bili vrlo otvoreni za te stvari. Pokušali smo u školama, pokušali smo u organizacijama, pokušali smo na mestima da se okupljaju mladi. Isto tako, kada je bilo situacija da smo bili optuživani da zbog posta na društvenim mrežama o obilju parkova, pozvali te iste različite aktiviste zelene koji su imali komentare na društvenim mrežama da dođu na sastanak, da vidimo šta možemo da uradimo, niko se nije pojavio. Znači, mi smo pozvali sve koji su imali neki komentar, dođite, sednite s nama, hajde da vidimo šta možemo da uradimo, preko kanala preko kojih mi nešto možemo da uradimo, niko se nije pojavio. Ne znam šta smo više od toga mogli da uradimo, nego da pozivamo ljude i preko društvenih mreža, i preko organizacija, i preko mailnih grupa, i preko nekih drugih mehanizama. Druga stvar, nereagovanje na nasilje, nereagovanje na uštavanje zelenog,
nedavanje humanitarnih pomoći i mogli bi toliko da odemo šta sve nismo, ali odluka koju OPENS doneo jeste da kada bi se bavili temama kojima se bave pojedinačne organizacije, mi se ne bi stigli baviti onome što je bila misija OPENS. I nismo reagovali ni na jedan takav slučaj, ni na jednu, ni na drugu, na treću, ni na petu, ni na sedmu stranu. Imali smo isto bezbroj poziva od organizacije pojedinaca da stoji neka humanitarna kutija, da okačimo post, ali onda bi se naše društvene mreže pretvorile u to i samim tim po kom kriterijumu mi mogli da kažemo možemo za ovaj slučaj da skupljamo, a za ovaj ne možemo, po kom kriterijumu bi rekli da je neka tema bitnija od neke druge teme, držali smo se onoga što nam je u programu, onoga što nam je u mandatu i onoga što smo mogli da uradimo. Organizacije su koje su kod nas imale podršku se bave pojedinačnim temama, mi smo im uvek bili podrška, kanal, mogućnost da bilo koju temu progoraju temu da misle da trebaju. Čak nekoliko puta i ti si nas zvao da pomognemo se napravi sastanak s upravom, da uprava eventualno bude partner na nekim projektima. Takav mehanizam koji smo mi uspostavili smo mogli svakome da damo. I na svakom sastanku, prilikom svake komunikacije, na svakom mom obraćanju sam to isto govorio. Ne samo ja i moji saradnici. Mislim da smo bili izuzetno otvoreni, izuzetno pristupačni i da je pitanje više onoga da li je neko procenio da ne treba sa nama da sarađuje zato što je smatrao da smo politički obojeni, da smo ovaki ili onaki, nego da mi nismo bili dostupni da o nekim stvarima pričamo. Čekajte, to je onda pitanje za vas, ako vas neko tako percepira, zbog čega vas tako percepira? Pa onda je isto sledeće pitanje, ako imamo sad koliko organizacija nas tako percepira? Ako nas 100 organizacija percepira kao nekoga kome može da dođe da se obrati, gde su ljudi na Facebook pisali, na društvene mreže pisali, na sajt pisali, da smo dnevno dobili 2-3 upita za bilo koju saradnju, ljude koje nikada nismo poznavali, koji nisu bili u omladinskoj priči uopšte u organizacijama, su naši način kako da dođu da nas pitaju. A ljudi koji sa nama sarađuju, koji su u omladinskoj priči, koji imaju organizacije, nisu mogli da dođu do nas da sa nama razgovaraju. Pa to je onda isto pitanje i sa druge strane. Je li tako? Ako imamo 100 organizacija koje kaže mogli smo dođemo do njih, a imamo, ne znam, 2, 3, 5 koji kažu a nismo mogli dođemo do njih, oni su trebali doći do nas. Isto tako pitanje situacije u kineskoj četvrti. Od 2012. omladina jaza su u kineskoj četvrti. Bez grejanja, bez sve tih stvari, te bitke bijemo 12 godine i bili smo tamo do trenutka dok nije bilo rušeno, organizacija iz koja ja dolazim. Tako da vrlo dobro poznajem te bitke i znam kako se te bitke bore i zato smo se borili da se omladinski centar napravi tamo i da bude posle toga transparentan proces u kojem će tamo program i moći da dođe. Znači nikome tamo mesto nije zagarantovano ni definisano će tamo da bude. Biće otvoren poziv. Biće promovisano i poslato na različite mailove. Kao što sam rekao, mi smo, kada smo krenuli proces 2015. poslali na preko 300 mailova, slali sve informacije, od 300 mailova se vratilo dvoje. I pored sveg toga smo mi nastavili dalje da komuniciramo sa svima otvoreno. Tako da mogu da prihvatim različite komentare da su neke stvari mogle bolje, ali da nismo bili otvoreni za komunikaciju i da nismo bili tu da saslušamo, da pomognemo, da o nekim stvarima pričamo, to apsolutno ne mogu da prihvatim kao komentar. Druga stvar, kako doći do svih mladih? Mi smo pokušali na različite načine, škole, organizacije, neformalne grupe, mesta gde se okupljaju mladi, mobilni omladinski klub, išlo je po različitim delovima grada, išli smo svuda, u svakoj mesnoj zajednici smo nešto organizovali, na različitim mestima organizovali program. Trudili smo se da na način, mehanizme koji su nam bili dostupni, dođemo do većeg broja mladih ljudi i da došli smo do nekih mladih ljudi koji nikada nisu učestvovali u programu. Statistika koju smo mi vodili upravi govori o tome da smo, pa jedno, 50-60% procenta mladi koji su učestvovali ove godine u našim programu nisu učestvovali ni u kakvim programama pre toga. Upravo naš zadatak je bio da dođemo do onih koje svi ne obuhvatamo i do onih koji nismo redovnim programima mogli da dođemo. Isto tako, kad sam rekao preko 100 partnerstava, pričao sam o tom, mi smo svakome ko nam je došao u kancelariju, poslao mail, odgovorili i ponudili neki način da sarađujemo. Znači, ni jedan mail nije bio neodgovoren. Bilo da je bio, mi bi želili da naš band svira na vašem događaju, mi bi želili da ovo uradimo, videli smo vas na sajtu, čuli smo na vestima. Znači, bukvalno smo vodili ozbiljno računa da neke stvari se desi. Što se tiče transparentnosti, da završim, izveštaj na NOF-u 2018. za 2017. Čekamo da se završi naš fiskalna godina, da priđu svi izveštaji u 2020. napravićemo izveštaj u NOF-u o stvarima koje su se dešavale u OPENS-u. Takođe pripremamo cost-benefit analizu, eksternu evaluaciju,
monografiju. Izuzetno vodimo računa da sve što smo radili bude transparentno i javno. Nikada, mi smo pozivali ljude da dođu, da pitaju, da razgovaraju. Nikada se nismo oglasili ni na jedan poziv koji nas neko pozvao da o nekim temama razgovaramo. Tako da apsolutno ne mogu da prihvatim konstataciju da smo mi netransparentno radili. Javne nabavke, pozivi za pozicije, sve bilo. Oglašavamo na društvenim mrežama, oglašavamo na kako se zove onaj subotički portal koji radi zapošljavanje. Oglašeno na našem sajtu, na društvenim mrežama. Koristili smo društvene mreže koje koriste mladi upravo da dođu informacije. Informacije su bile tu. Ako niste želeli da do njih dođete, a bavili ste se ovim temama, pa negde je tu odgovornost i na vama. Složit ćeš se? Pa ne, ja samo kao, samo pitanje, šta vam to govori ukoliko, znači imate, pošto sad ovde isto bio, imamo odgovore koji se bazira više na brojkama nego na kvalitativnom delu. Dakle, da govorimo kao imali smo toliko, a nije došlo toliko. Da li, zbog čega, kako vi vidite to, zbog čega ljudi reaguju na taj način, da li postoji neka potreba, da li postoji osnov sumnje u sve ovo? Ja nisam primetio da neko zameri ovde na otvorenosti OpenSA, mislim da je konstatacija ta da ovde ne postoji dovoljna transparentnost rada i finansiranja na kome ide novac, dakle, na kojem ide novac, na koji način, dakle, da. Ako ljudi imaju takve zamerke, na koji način vi njih percepirate, kako vi njih obrađujete i vi sa tim radite? Obrađujemo ih na taj način da pozivamo sve koji su zainteresovani da na sjednici NOF-a dođu, da pogledaju na našem sajtu. Ako imaju nekih dodatnih informacija koje možda se tu nalaze, da nas pitaju, vrlo rado ćemo dostaviti. Birn, kada ima pitanje za nas, postane 6-5, postavi svojim 200 strana materijala. Apsolutno ne bežimo ni od jedne situacije. Ugovore kad smo potpisivali sa organizacijama, rekli smo s kojim organizacijama potpisujemo ugovore. I 2018. i 2019. Kao što sam rekao, na NOF-u 2018. predstavljen izveštaj za period pre toga. Kada budemo sumirali u 2020. godini, predstavit ćemo i rezultate tamo. Pozivali smo konstantno ljude da dođu i pitaju sve ove stvari koje je zanimalo. Apsolutno se ponašamo odgovorno prema javnim sredstvima. To su javna sredstva i svako ima pravo i da nas pita i da dođe da kaže i da o nekim stvarima razgovaramo. Nijednog trenutka od tih stvari nismo bežali. Tako da u tom smislu pozivam sve koji imaju neko pitanje za OpenSA da dođu. Mi možemo organizovati i jedan dan gde mogu doći svi sa pitanjima, ali iz iskustva ove godine kada god smo pozivali ljude da dođu o nekim temama da razgovaramo koje su oni percipirali kao da su važne, imali smo situaciju da se niko ne pojavi. Znači, ljudi koji su bili zainteresovani za neke teme kažu, a što vi niste ovo radili? I kažem, hajmo da sad svi sednemo o tome razgovaramo. U petak, u 10 sati kod nas u kancelariji, niko se ne pojavi. A kako onda mi da reagujemo kada ljudi nam nešto stave i ispočitaju da smo tebe na drugačiji način? Mi otvorimo mogućnost tome da pričamo, a niko se ne pojavi. Druga stvar, postoje neki načini na kojima se neke stvari menjaju. Ako hoćemo da menjamo strategije, ako hoćemo da menjamo dokumente. Ako želimo da budemo omladinske organizacije, organizacije za mlade, koje žele svoje teme da aktualizuju i da stave na raspolaganje onima koji donose odluku. Moramo da razumemo kako se donose odluke u ovom društvu. Moramo da razumemo koje su procedure. Moramo da razumemo šta znači napisati dopis, kako se reaguje na neku stvar, kako se skupi kritična masa pa o nekoj stvari razgovaramo. Zato smo jačali kapacitete i organizacije koje su u OpenSA-u, koje su sprovodili program i drugi da te neke stvari artikulišu. Da mogu da kažu, ako imaju neki problem, ako imaju neki izazov, da dođemo tim stvarima da razgovaramo. Znači, postoje neki mehanizmi koje nismo mi kreirali. Kreirala ih je država i rekla, na ovaj način se menja zakon, na ovaj način se piše strategija, na ovaj način se menja neki dokument. Ako mi kao mladi želimo da neki dokument menja, moramo da se informišemo koja je procedura da se neke te stvari menjaju. Gde stoji informacija o tome? Kako to da nađemo? Kako da se osnažimo da u tim procesima učestvujemo? Pa onda mi isto tako napravimo sastanke, formiramo grupe, pa se desi da mladi koji su izabrani na NOF-u kasne na sastanke sednice. Pa onda se konstantno ispočitava pa kako to da ne dolazimo na vreme na sednice koje organizujemo. Ja pričam o tome da je na svima nama odgovornost, ako želimo neku oblast da promenimo, da se istražimo, informišemo na koju proceduru i na koji način možemo neke stvari da promenimo. I mislim da je još toliko pred nama. A što se tiče Dane, to je samo konstatacija vezana za održivost. Upravo zadatak
OPENS je bio da ponudi rešenje održivosti i u LAP-u piše da nam je to zadatak i mi ćemo sledeće godine u narednih 6 meseci izaći sa nekim modelom održivosti, održive omladinske politike na lokalu putem ustanove ili fondacije ili fonda na lokalu, javne ustanove pod upravom za sport i omladinu, koja će omogućiti da neke stvari, bez obzira da li postoje omladinske organizacije, organizacije za mlade, teko da postoje kontinuirani program i da se dođe do većeg broja mladih ljudi. Ako imamo ustanove u kulturi, ako imamo ustanove u drugim oblastima države, kako ne bi mogli imamo i ustanove u oblasti mladih, i slažem se apsolutno sa danetom konstatacijom koliko se ulaže u novu oblast, vidimo koliko nam je važno. I mi želimo da ovaj novac koji je ulagan u OPENS, to jest u programe, nastavi da se ulaže i posle 2021. Tako možemo imati održivost. Jer ove stvari, ako se ne nastave za 3 godine, neće postići pun potencijal i efekat koji smo imali. Mi smo samo pokazali šta se sve može uraditi u 2 godine kada imate kontinuirana sredstva, kada imate podršku i kada neke stvari mogu. Da li smo odgovorili na svako pitanje, na svaku težnju, na svaki zahtev? Nismo, ali smo otvorili neke teme i pokazali da kada se sistemski kontinuirano radi, vide se rezultati. I ne samo na terenu, i ne samo u brojkama, već i u osjećajima mladih koji su prolazili kroz programe. Pa, 2 kursa za omladinske radnike u Novom Sadu, jedan koji se provodi napred, jedan koji se provodi centar za omladinski rad, finansirani od strane OPENS. Znači, mnogo programa i procesa koje mladi koji su učestvovali godine možda nisu ni svesni da se finansiraju upravo iz programa OPENS-a. Jer mi smatramo da nije važno istaći logo i brendirati i reći OPENS, jer to je već bitno da program funkcioniše, da neki mladi dobijaju servise i usluge. To nam je najvažnije, to je sistem. Nije bitno da mlada osoba zna da to OPENS finansira, već da ima priliku u tim procesima da učestvuje. Samo vezano za gradonačelnikov savet, mislim, prosto šta je važno da znamo. Predsednik tog saveta je član gradskog veća za omladinu sport i on je taj koji saziva savet. Dakle, mi možemo da iniciramo da on bude češće i prosto ono, ja ne znam da li se seća, ali jedino šta na prošloj sednici, to je ušlo i u zapisnik, ja sam apelovao na to predsjedništvo, na radno predsjedništvo da pokuša da pošalje, mislim da možda smo trebali glasamo o tome, ali ne vidim da je to toliko sad u tom momentu bilo važno, možda i jeste, da se taj savet desi, jer prosto moramo da konstatujemo da se ove godine nije desio. Znači, to je jako važna stvar. Ali, zaista, evo, ja kažem, na toj sednici, ja kao član, sad govorim u svoje ime, jako je teško ovde govoriti kao predstavnik NOF-a, jer to je on nezgodna pozicija, je teško biti predstavnik 60 organizacija. To čak nije ni moguće. Vukašin ima dobru poziciju zato što je on zaista predstavnik OPENS-a, mislim, u zakonskom smislu. A ovde je teško postaviti se kao takav, ali, evo, moj, kako kažem, lični apel na prošloj sednici i kao člana gradonačelnikovog saveta je bio, dajte ljudi, pošaljite im neki mail da vidimo šta se tu dešava, hoćemo li možda imati neki saziv da i možda razgovarati o nekim temama, prosto. Tako da, a što se tiče pravilnika, pravilnik je usvojen na prvoj sednici 2018. godine i on ima 2 strane. Mislim, nije ništa spektakularno u smislu da, evo, ja ga čak imam i ovde, ne definiše se, praktično se ponavlja ono što je u samoj odluci o formiranju istog, da će se baviti pitanjima važnim za omladinsku politiku u gradu Novom Sadu. Tako da je dosta opšte postavljeno, što može da bude i prednost i dobra stvar. Ono što je takođe važno, što mogu da kažem kao, evo, sa nekog svog ličnog aspekta, jeste da NOF u principu treba upražnjavati kao takav, jer ponovit ću, bukvalno možemo sad nas troje da napravimo neformalnu grupu i da odemo tamo. I u principu, zašto to ne uraditi kad može? Zašto da ne ode, ne znam, na neki sledeći sad, kad je redovna neka, ne znam, sledeća, da sutra, dobro da sutra, ali u martu u tom nekom novom sazivu, sutra je nemoguće, mora prosto registruje, šta ja znam, da se prijavi ili šta god. Znači, u martu da ode novih nekih, ne znam, 50 ljudi, jer im je to dozvoljeno po pravilniku i da kaže ljudi, hajte ovo, hajte ono, i da nešto naprave, mislim,
u tom smislu ne vidim nikakav problem, zaista. A kako, Milane, kako ti percipiraš tu činjenicu da NOF nije uspeo da se izjasni po pitanju nasilja nad konkretnim ljudima koji su članovi konkretnih organizacija, Krova nad glavom i Omladka Demokratske stranke? Kako, dakle, znamo, jako je teško, ako ja mogu samo kratko, dakle, mi kad smo izvali nekoga, mi smo pisali predsjedniku, potpredsjedniku NOF-a i pisali, to je taj opšti mail, i poprično je bilo teško doći do toga ko bi govorio ispred NOF-a, i onda je bilo rečeno, pa u redu, NOF čine, M je neformalan savez, u tom smislu nije ni savez, ali ponovo je prepoznao lokalnom akcijom planu za mlade. Ko da priča ispred NOF-a i na koji način da priča ispred NOF-a? Pa u tom smislu dosta je bilo napeto iz formalnog toga da smo mi pogrešili, ne može tu dobiti nikakav predsjednik, pa smo rekli, ok, neka, onda je to neki delegat, pa dobro, onda treba svi da pitaju. Dakle, konkretno mi na taj način iz predsjedništva govori, jer smo mi pretpostavili da ipak neko ko predsedava, ko u tom smislu organizuje rad NOF-a, sednice, ko ima, da ima prosto neki, možda bolji uvid od drugih članica koje su nove možda, koje su tek nedavno ušle u NOF, to da ima bolji uvid u to kako, šta je ideja i kako funkcioniše. Znamo da je jako teško, mi isto kada si ti kažeš neko koje organizacije koga predstavljaju, mi kažemo organizacije predstavljaju samo sebe, ako nas ima dvoje, znači imamo organizaciju, mi predstavljamo sami sebe i to je, mi vidimo da je to i to teško raditi. U tom smislu, evo, Milane, u tvoje ime, kako ti, dakle, NOF nije uspeo, jel, ako sam dobro shvatio Daneta, dakle, nije uspeo da usvoji odluku u kojom će se osuditi akt. On je usvojio, dobro, ali... A kako se realizuje odluka? Slanje saopštenja. Kako ti to vidiš, o čemu se tu radi i u tom smislu šta bi bio po tom viđenju, šta je tu problem? Pa vidite ovako, znači to vezano za taj proces, odluka, kako Dani kaže, je doneta prosto na toj, sad ne znam tačno koja, ne znam kada to je bilo letos, i ni važno. Doneta je odluka i delegirano je da, zapravo konstatovano je na samoj toj sednici da predsjedništvo preuzme komunikaciju i iskoordinira objavljivanje tog teksta. Tako da je to nešto što je ostalo na njima. Prosto, gde je zapelo, šta se tu desilo, je zapravo pitanje za njih kojima je to delegirano. Tako da, to jeste možda, dobra stvar je bila da je tada izglasano. To dosta je bila nezgodna tema, nije bilo ni mnogo prisutnih članica, ali je, ja lično nisam prisustvovao tom sazivu, ali je informacija da je ta sednica prošla tako, taj saziv prošao tako da je odluka usvojena, odlična. Šta je zapelo u tom administrativnom delu, zašto nije NOF odradio to, odnosno predsjedništvo, zašto to nije sprovelo, jer je njima delegirano, to saista jeste pitanje za predsjedništvo. Tehničko, sad s kim su u komunikaciji bili, kuda je to i kako išlo, ne znam, možda ti, jesi ti Dane dobio konkretan odgovor, ja nisam. Tako da, nezgodno je to što si rekao, nezgodno je, možda je rešenje da NOF postane i savez i da se tako registruje i da onda imaju i neki organi koji nose odgovornost onog u punom kapacitetu. Zato kažem, open su, je lako jer njih tačno se zna ko su članice, šta je odgovornost, ko su, ne znam, članovi upravnog odbora, zakonski zastupnici itd. I onda je dosta lako tu naći pravu adresu. A ovo je nezgodno, dosta zamršeno, kao što si sam primetio, i onda je teško dati i odgovor na ovo pitanje, jer odluka je doneta, tadašnje predsjedništvo je
preuzelo na sebe da iskomunicira, ja nisam dobio odgovor, ne znam kakav ste ti dobio. Onda je bilo i neka druga, još neko drugo zasedanje gde onda nije uspelo da se donese. Dakle, ja ne znam da sam to dobro razumeo. Dakle, za mene, za nas je dosta čuno da se neka odluka donese, da ako sad, da predsedništvo ne može, pogotovo kad se radi o nekom neformalnom telu, onda bi makar svaka organizacija, ako već vidi da ne može u okviru tog saveza, bi mogla da istupi i da kaže osuđujemo to i to, ohrabrujemo sve članice NOF-a da to isto urade ako već ne može ili ne može ili ako već predsedništvo to nije uradilo. Da se ti nešto teo da kažeš vezano za sve, ako može ovaj sam. Jako kratko da ne zamaram publiku. Mislim da uvek je pravo vreme da se uradi prava stvar. Propuštena je prilika da se odmah po okončanju te sednice pošalje saopštenje kojim se osuđuje. To slanje tog osuđujućeg saopštenja nasilja nad aktivistima u Novom Sadu je trebalo da se objavi nekoliko dana posle sednice. Ono se besomučno dogulačilo mesecima, tako da je to postalo deplasirano i totalno pase, da se uopšte i šalje u integralnom obliku u kom je to desilo. Na posledku je poslato saopštenje koje je onako bezlično, da se osuđuje nasilje na celom svetu i da je to apsolutno razvodnjeno. Da osudilo se nasilje. Svuda. Svakome. Volio bih da se osvrnemo samo i na pitanje održivosti. Mi smo radili jednu užasno kratku analizu od toga gde smo sada kada je omladinska politika u pitanju. Mladi imaju priliku da budu u 28 radnih tela u nivou grada Novog Sada. To su takozvani saveti i komisije. Mladih nema ni u savetu za mlade. Mladih nema ni u savetu za mlade. Mladi ne učestvuju u kreiranju lokalnih programa, ne postoje u radnim telima, ne postoje u radnim grupama. Znači, u bilo kom institucionalizovanom obliku saradnje grada i mladih apsolutno nema. Najznačajnija stvar koja je mogla da bude okvir za tako nešto je potpisivanje određenog protokola, memoranduma između Novosadskog omladinskog foruma kao reprezentativnog tela mladih koje je tako prepoznato u lokalnom strateškom planu i grada, ali to je apsolutno izostalo. Tako da mi sad ne možemo da se pozivamo na bilo koji dokument koji je potpisan za vreme ovog medenog meseca u 3 godine. I veliko je pitanje da li će se tako nešto biti moguće u sledećoj 2020. godini kada to više neće biti seksi tema. Da, evo sad da se nadovežem na sad što je prvo Dan rekao, da li se, da čujem se, dobro. Nataša, evo sad je Dan iznao sad gde sve mladih nema, koliko tela i narednoj godini, ali sledeća 2020. godina, da li ti vidiš sebe kao osobu koja se bavi jednim autentičnom aktivističkom pričom, pritom mladu, da li ti vidiš mogućnost da se uključiš u tako nešto ili ljudi koje poznaš sa kojima radiš, da li vidite svoj interes u svemu tome? Pa, jako teško, prvo iz razloga što sledeće godine diplomiram i planiram da odem. A drugo, zato što mislim da sada treba da sve te organizacije i institucije koje postoje, mislim da sada imaju ogroman zadatak ispred sebe. Ako uopšte postoji namera da uključe mlade, to je prvo da operu sebe od svega što postoji u prethodnih nekoliko godina, što im se prikačilo u smislu netransparentnosti i načina funkcionisanja, da bi uopšte privukli bilo koga, da tako kažem, ili sa alternativne ili sa aktivističke scene. Mislim da će biti ogroman posao zapravo ubediti te ljude da učestvuju tako nečemu, jer očigledno postoji neko suštinsko nerazumevanje između te dve strane. I uopšte ovde se ne radi o tome da li neko ima lošu ili dobru nameru, ne sumnjam u namere, već u načinu na koji su se stvari sprovodile i koje će sada morati na neki način da se opravda i da se promene ukoliko zaista postoji namera da se mladi uključuju sve to. I htela sam samo da se nadovežem na ovo, ne sumnjam da je dom u B612 bio u komunikaciji sa Opensom i da je prekinuo komunikaciju tako bez veze i nasumično. Mislim, svako ko ikad ušao u dom zna na nivo neozbiljnosti i neorganizovanosti na kojom imamo da funkcionišemo. I uopšte nije pitanje lično doma da li on učestvuje u Opensu ili ne i da li smo mi sarađivali s vama ili ne, ali je pitanje toga što kažeš
da ako može 100 organizacija da učestvuje, šta onda sad imamo sa 2 ili 3 da se bakćamo? To je opet kvantitativno pitanje, pitanje kvalitativno. Koje su te 3 organizacije koje ne učestvuju, koje ne žele i koje odbijaju da sarađuju sa vama? I mislim da postoji onda ozbiljan problem ako vi zovete ljude da učestvuju u razgovorima o transparentnosti, da vam se niko ne pojavi. Mislim da imate odgovornost kao neko ko uzima pare iz gradskog, pokrajinskog ili državnog budžeta, da promenite način funkcionisanja, promenite način na koji pozivate ljudi, da vidite na koji način možete da privučete ljude da razgovaraju. Jer vi jeste jedna strana institucija, mi negde imamo luksus da budemo neorganizovani, neodgovorni, da se ne odazivamo na ovakve pozive, ali mi ne uzimamo pare iz gradskog budžeta, niti se postavljamo kao gradska institucija. Može samo neko Bukašin odgovori, pa onda možemo da pređemo pitanje publike. Apsolutno nismo institucija, udruženje građana, savez udruženja građana, tako da apsolutno poziv i dalje stoji i samim tim ko što mislim da kada pričaš kažeš, ja kažem brojke, onda samim tim ti kažeš da neke organizacije su bolje od drugih ili njihovo razmišljanje o nečemu je vrednije, pa je bitnije imati 3 nekih nego 100 nekih drugih. Iz ugla Opensa svako razmišljanje, bilo koje mlade osobe, organizacije, neformalne grupe, dovoljno vredno da ga saslušamo i mi smo razgovarali, pričali, otvarali vrata. To ne znači da to nećemo nastaviti u narednom periodu. Tako da i odavde poruka Opensa je, ako mislite da oko neke stvari možemo da radimo, ako mislite oko neke stvari možemo da sarađujemo, hajmo da sarađujemo, hajmo neke stvari da radimo, hajmo neke stvari da menjamo. Što se tiče toga, ustanove, da, da što mislimo treba da se institucionalizuje omanjska politika, da ne možemo da na leđima volontera i na leđima aktivista sprovodimo omanjsku politiku, da imamo izazove koje imamo u društvu i upravo jedna od vizija koja je postavljena pred Opensom u naredni period jeste da odgovori na pitanja kojima si ti pričao u početku, a to je da mladi budu zdravi, nezavisni, ekonomski nezavisni, ravnopravni i da žele da ostanu u zajednici u kojoj žive. Znači, na nama je svima zadatak da to uradimo. To ne možemo uraditi bez podrške, to ne možemo uraditi bez saradnje, to ne možemo uraditi sami, ni mi s jedne, ni mi, oni s druge, koji god bili to mi ili oni sa druge strane. Tako što se tiče Opensa, što se tiče mene lično, poziv za saradnju postoji. Ako mislite da nešto treba da radimo, može Facebook, može Instagram, može na ulici, može SMS, može u kancelariji, apsolutno smo otvoreni za bilo koji vid komunikacije sa svakim ko želi nešto da radi, da promeni, pa čak i da nam kaže da neke stvari ne radimo dobre, da bi uradili bolje, jer to je poenta, da uradimo bolje za sve nas. Ja bih samo pre nego što ukažem, izvinjam se, vi jeste, po mom shvatanju, savez udruženja koji sprovodi, ali fakat je da jednu gradsku politiku, u smislu gradonačelnik je rekao na ove ceremonije zatvaranja i predaje ključeva u drugom gradu, da je Opens priča o kom su se izbrisale razlike između vlasti, građana, uprave, civilnog društva i tako dalje. On to, po mom mišljenju, on to nije rekao slučajno. Zaista postoji jedna napetost u Novom Sadu između građana i vlasti, a vezano za mnoge građanske inicijative koje su u povoju i koje traju. I u tom smislu, kad vas neko pita da se odredite prema nečemu i budući da sprovedete jednu gradsku politiku, kako ti vidiš zašto se baš vama obraćaju po mom mišljenju, poziv na razgovor o tome može delovati suvišen od strane nekog ko već dovoljno javno izlazi sa nekim zahtevima i ima zahtev, na primjer prema Opensu, da se odredi naspram toga zašto bi početak nekih razgovora otpočeo u nekoj kancelariji na jednu takvu javnu stvar. Eto. Pa, ono što je moje mišljenje o tome da mi moramo da razumemo kako se menjaju stvari. I ne mogu se stvari promeniti 20 odjednom, iako nas 20 stvari žuljaju. Ajmo jednom po jedno i ajmo u oblasti u kojoj možemo. Mi kada smo krenuli da se bavimo ovim, nismo krenuli da se bavimo drugim stvarima, već omladinskom politikom i iz ugla onoga što je stojalo u aplikaciji. Znači, mi nemamo mandat da se bavimo stvarima u kojima nismo dobili od organizacija kada smo krenuli pre 5 godina šta ne stoji u našoj aplikaciji. Ali smo isto tako u ovoj oblasti kojoj se bavimo otvorili mogućnost da se otvoreno priča.
da ne postoji tema koja nije na stolu. I to znanje i iskustvo smo spremni da podelimo i sa drugim inicijativama. Jer pre 4-5 godina i mi smo bili samo jedna od inicijativa. I mi možemo da podelimo naše iskustvo. Mi nismo imali pritiske, mi nismo imali ucene, mi smo došli i rekli mi želimo da ove neke stvari promenimo. Neke stvari su u tipa mehanizma. Ajmo da napravimo ovaj gradonačko savjeta mlade, ajmo da napravimo nov, ajmo da otvorimo ovaj rad. Neke stvari su u novcima, ajmo da odvojimo više sredstava, ajmo da radimo istraživanje, ajmo da pokušamo da napravimo korak dalje, ajmo da imamo omladinski klub, ajmo da imamo omladinski centar. Znači, to je tema oko koje je naša platforma sazdana i napravljena. Nije napravljena oko drugih tema. I mi smo spremni da sa svakim drugim, tipa da li je to neka zelena inicijativa, dođemo i razgovaramo, kažemo kako smo mi došli tu gde smo. Šta smo mi uradili? Koja je bila naša metodologija? Koja je bila naša strategija? Kako smo mi posle 10-15 godina svakakih mogućih akcija i zagovaranja došli u poziciju da se oko nekih stvari pitamo? I mi smo to spremni sa svakim da pozovemo. I zato sastanak. Da kada neko dođe kaže mi imamo problem da dođemo do gradonačelnika ili imamo problem, mi kažemo dobro, hajde, jeste pokušali ovo, jeste pokušali ovo, jeste pokušali ovo, jeste pokušali ovaj način, jeste pokušali na ovaj način da zagovarate, jeste pokušali da uradite ovo, jeste pokušali sve ono što smo mi do sada 20 godina uradili. Znači, ovo što smo mi sad dobili priliku da se neke stvari pitamo, nije došlo tek tako, 20 godina zalaganja u Novom Sadu, različitih omladinskih organizacija, organizacija za mlade aktiviste. O toj temi. I mi smo dobili mandat o tome da pričam. I zato ja, kada nas neko pita što vi ne izlazite i ne opredeljujete o tim stvarima, ja kažem, pa mi imamo mandat za ovo. Hajde da razgovaramo, da vidimo kako možda zbog toga što smo stvorili to neko poverenje da kada sedimo i razgovaramo, možemo otvoreno da razgovaramo i da vidimo šta mogu biti pomoći, možda to možemo da pomognemo i prenesemo nekome drugom. I u tom smislu ja kažem otvorenost da vidimo šta možemo da promenimo, a šta ne možemo da promenimo. I ajde idemo korak po korak. Mi smo imali pitanje pre 4 godine, ajde da ne krenemo u proces omladinske predstavnice Evrope. Neki su rekli, nemamo 6 omladinskih centara, nemamo 6 omladinskih, ajmo da ne krenemo. I moja rečenica njima je onda bila, dobro, ajde da vidimo da li kroz ovaj proces možemo da otvorimo ta pitanja, da otvorimo te teme, da vidimo da li o tome možemo da razgovaramo iskreno, da obezbedimo sredstva za to, pa da onda kroz taj proces to unapredimo. I sad imamo neke rezultate. Mi smo mogli da čekamo skrštenih ruku tih 6 godina dok se to ne bi desilo, ali neće se samo od sebe desiti. I mi smo spremni to naše iskustvo koje smo imali da podelimo sa vama. A upravo se o tome radi, da mislim da postoje različite iskustva, da postoje inicijative, ko kaže, postoje inicijative čije iskustvo govori da institucije nisu otvorene. A koje, kad to kažu, ne kažu, to je tako paušalno, već s obzirom na iscrpljene pravne i zakonske mogućnosti. I to je problem. Hoću da kažem, mislim da je tu problem i barem je moje mišljenje, dogod nismo spremni da se javno izjasnimo o nekim stvarima koje su zaista javne, u smislu, dakle, nije mala stvar ako postoji neka inicijativa u kojih ima i mladih ljudi, mislim, znam da ima i dosta mladih ljudi u nekim tih građanskim inicijativama, ne podržati neku borbu, makar zalaganje za neku inicijativu, a reći da vi da možete da tu pomognete ili da pomognete samo kao neka vrsta, kao bih rekao, nekog savjetodavnog momenta. Apsolutno, nisam siguran da razumijem šta me konkretno. Nismo ni jednog trenutka dobili neki zahtev, ajde pomognite ovu konkretnu inicijativu koja je imala nešto. Jedina konkretna inicijativa koja je imala zahtev, kad smo pričali o tim zelenim površinama, mi smo rekli, ajde dođite da vidimo šta možemo da uradimo, iz pozicije koje možemo. Ja mislim da se borba ne dešava na društvenim mrežama, da se borba ne dešava sa opštenjima, da se borba dešava svakodnevnim zalaganjem da se stvari promene tamo gde možemo, da se promeni reč u nekom dokumentu, da se promeni rečenica, da se promeni neki propis. I to ide korak po korak. I teško je, i naporno je. Ali jedino zajedno mislim da to možemo da uradimo. Nijedan takav bilo kakav poziv nismo nikome odbili. Niti ćemo ikada odbiti. Zato to Mi nismo došli iz okruženja da smo mi bili na vlasti, da sam ja u politici ili da je neko od nas u politici. Ja sam u omladini Jazas od 1999. godine. 15 godina smo tamo radili, volontirali. Ja apsolutno znam šta znači biti u hladnim prostorima, šta znači boriti se da dobijete 30.000 dinara da organizujete školu za vršnjačke edukatore, šta znači ići po pekarama i tražiti da dobiješ 30 kifli. I spremni smo svakome da pomognemo iz pozicije u kojoj se nalazimo. Jer upravo neka vrata smo otvorili. Ali isto tako možemo da podelimo način na koji smo do tih stvari došli.
Tako, može. Evo, izvinite, da može se šeta. Ok, kad govorimo baš konkretno o tom vašem pozivu građanima da dođu na sastanak što se tiče zelenih građanskih inicijativa, hoću samo da kažem da ste vi tog istog dana kad se pojavio taj sporni post gde ste dobili salvu negativnih komentara, bili pozvani da dođete na protest koji se održavao u Radničkoj ulici, a povodom devastacije neke zelene površine, blokovske, i vi se niste pojavili. Tako da poziv je prvo bio upućen vama, znači od strane organizatora, na kojem se vi niste pojavili, pa ste tek posle dosta negativnih komentara uputili građanima poziv da dođu. Znači, možemo, ja imam ovde post, možemo... Ne, možemo da pričamo o postu, apsolutno nikakav problem. Znači, taj post nisam objavio ja lično, nego objavila naša marketinška agencija. Trenutka dok su došle informacije do nas, pa i taj poziv, pitanje da li je neko... Podsjetimo se, hajde. Ali, samo da kažem... Mislim, jako je smešno, pa moram ovaj to posle. Sad, i tu ste, tu opet... Znači, to je znači godinu dana posle Ivanske inicijative, posle Livadice, posle Parkića 3 godine, i znači u tom trenutku se održava ta građanska inicijativa za očuvanje zelene površine između Stražilovske i Radničke ulice. Novosađani se ponose obiljem zelenila u gradu. Parkovi i parkići su gotovo u svakom kutku grada, a mi bismo izdvojili naša 3 omiljena parka u gradu. Koji je vaš omiljeni park? Znači, to se dešava u tom trenutku. Taj isti dan su prebijena ta 3 studenta. Znači, posle... Zapravo prvo 2, pa onda još jedan, sa dobro sećam. Znači, Mihajlo i onaj drugi momak su bili na tom protestu, ja sam ih videla. Znači, to veče su oni isprebijani, kao i Bagarić posebno. Znači, vi se niste pojavili tamo, pozvali ste nas da mi dođemo, da se savetujemo, ne znam iz kog razloga, ali niste se pojavili da kažete, Opens se protivi devastaciji zelenih površina, nije bilo osude, kao što je rekla ova mlada devojka, koja je jedina uznamira, mislim, mlada tu od vas. I, tako da, lepo je podsjetiti se na to vrlo konkretno. Prvi komentar je isto bio, znači, odgovor na neki negativan komentar od strane posetioca, je bio isto jako smešan, ne bih sada ga čitam da ne gubimo vreme, i tek posle gomile komentara kreće to neko posipanje pepelom i poziv građanima da dođu, na koji se građani nisu odazvali. Bilo je građana koji nisu mogli da komentarišu, koji su blokirani na stranici. Sad, taj post apsolutno nije napravljen, niti je napisan da bi nekome se nešto trljalo na nos i da bi se mi odredili o nekoj stvari. Znači, postoji marketinška agencija koju smo mi angažovali, koja je napravila neki plan 6 meseci unapred, šta u situacijama kada mi nemamo, kako se zove, nekih aktivnosti, imaju neke takozvane joker postove. I taj post, sad ja vama pričam onako kako se desilo. Sad vi možete da... Pa čekajte, mogu da... A vi možete meni da ne verujete, vi meni možete da ne... Ali vi možete da... Znači, ja apsolutno vama pokušam da objasnim kako su se stvari desile. I kada se to iz marketinške agencije, ne iz tima Opensa koji sedeo, razmišljao u programu, izašao post, kada su krenule reakcije, mi smo iskreno, kao što vas sad iskreno pozivam, pozvao da dođemo da razgovaramo. Ne da bi se posipali pepelom, ne da bi bilo šta, već da bi odgovorili nakon nekog što smo napravili što nije bilo dobro, da pokušamo da vidimo kako da neke stvari unapredimo. Znači, ja razumem da možda smo svi iznevereni različitim procesima i da možda nekad nemamo poverenja u ljudi što nam kažu. Ali ono što samo mi kao Opens ili ja govorio, bio apsolutno iskreno i svaki poziv je bio dođite da razgovaramo. Sad, ja sam to, mi smo tako možda sutra prekšuta videli toj raspred dok je iz agencije došao do nas. I pokušali smo da reagujemo. Tako da nije apsolutno nikakva ciljana namera, zloupotreba bila s ove strane da se neko provocira. Apsolutno, evo, taj razgovor koji vodimo vi i ja... Tek sledeće godine treba da se izradi katastar zelenila u Novom Sadu i na osnovu katastra
promenila, moćemo da upravimo... Vidi, ja sam upravi za zaštitu životne sredine u junu mesecu 2018. uputila pitanje šta se dešava sa katastrom, jer taj katastar je u planu od strategije održivog razvoja koja je doneta 2016. godine i ja sam bila na toj javnoj raspravi. Znači, 2018. meni uprava šalje odgovor da oni razmatraju metodologiju rada. To je ogroman posao i nemojte da mašemo tim katastrom zelenila zato što je to gradonačelnik pre 3 meseca pomenuo nekom svom pojavljivanju. Ja sam čula zato što se ja pratim to. Nisam možda, jesam iz organizacija koja se bavi mladima, ali se ne bavim konkretno mladima. Marijana, da možeš Nataši da prosleđiš. Dobro večer. Samo ću referisati na ovo prethodno, iako nisam imala nameru, ali eto, jako je strašno da uopšte marketinška agencija to radi, ako vi niste svesni da će oni tako nešto uraditi, još da vi nemate nikakav lični osjećaj, znači ne mi ćemo s vama da pričamo, nego da se vi lično osjećate loše kada vidite da je vaša stranica tako nešto objavila, makar vi niste znali da će tako nešto se desi, to je sve jako strašno, ali dobro, nećemo sad to. Nego, suma sumarum, vi, isto kao i Novi Sad 2021, ste došli u jednu poziciju, igramo slučaje raznih, da ste, znači, došli u posed jako puno moći i novca kojim raspolažete. I tu ste se postavili kao jedan nešto između tog novca i moći, jel da, i građana, organizacija i ostalih. To jest, vi ste neki filter, posredni koordinator, organizator. Znači, zbog te ogromne količine novca i ogromne količine moći, vi imate ogromnu odgovornost za sve što se desilo ili će se desiti, bilo sa projektima, programima i tako dalje. Ja bih se ovde mogla da kažem jako puno kritika i svega i postavila sam jako neka super pitanja, ali evo, odlučila sam da neću. Biću pozitivna, jeste vi imali jako iako ste hteli da izrazite vašu otvorenost, transparentnost, pa evo, ja odustajem od svih svojih pitanja. Želim samo obećanje. Evo, ja ću narednih godinu dana, želim da vam postavim jako puno pitanja i da jako se duboko pozabavim i istražim vaš rad. I programski, i finansijski, i tako dalje. Želim da mi kažete da ćete biti zaista, to što ste rekli ovde, vi ste otvoreni, vi ništa ne krijete, sve javno, sve dostupno, da ćete zaista odgovoriti na apsolutno svako pitanje koje je postavljeno, eto. Kao i do sada, to ćemo učiniti i sledeći. I apsolutno smo se loše osjećali povodom tog posta da ne možete da zamislite. I apsolutno smo imali takve i slične razgovore sa našom marketinškom agencijom. A zašto vodi marketinška agencija? Opet su, znači mogli ste mlade da zaposlite i da date mladima, a ne nekoj XY marketinškoj agenciji koja zapošljava mlade i verovatno ih plaća mizerno. Mislim, zašto je potreba Opensa, pored gomile mladih koji se bave društvenim mrežama i aktivni su i tako dalje, zar nisu mogla dva, tri, pet od mladinaca da vode tu u okviru Opensa? Krenuli smo sa dva, tri omladinca, pa sa jednom malom organizacijom, sa pet omladinaca u nas, pa sa drugom organizacijom. Sa marketing i društvenim mrežama smo promenili pet različitih modela u protekle tri godine. I pokušali smo sve, ali program i aktivnosti i stvari koje su se dešavale su bile nešto sa čim se mi do sada niko od nas nije susretao i nismo uspeli da pronađemo pravi način kako to do najadekvatnije da prenesemo i građanima i mladima i da ih pozivamo i šta treba da bude na tim društvenim mrežama. Zato smo tražili pomoć i stručnjaka, raspitali smo se ko su najbolji, otišli smo kod najboljih, pokušali smo četiri različita modela. Od toga da rade troje mladih kod nas, do toga da radi dvoje mladih, do toga da radi jedna ekipa s polja, do toga da radi marketinška agencija koja isto zapošljava mlade. Pokušali smo da nađemo svako rešenje dodatko. Jer oni kad kažem broj, to je stvarno bilo četiri aktivnosti dnevno. I onda se odlučiti šta da piše u postu, kako da bude u postu, da se ispoštuje pravila koje postoje Evropski forum mladi, da bude i engleski, da bude i srpski, da bude dobar prevod, da na sajt, mislim, jednostavno je bilo toliko puno posla da smo morali u nekim situacijama se obratimo ka nekim marketinškim agencijama. Nije iz kakve namere da ne podržimo mlade, već smo zato rekli, hajde da te 42 organizacije sa 46 projekta mogu da imaju manji pritisak nego što mi imamo da bi mogli da rade dugoročno i da se bave nekim stvarima. I mi smo pokušali da budemo leđa
od uprave prema mladima i organizacijama, a s druge strane da sve kritike i sve to prihvatamo na nas. Jer smo upravo tu odgovornost poneli. Sad ja verujem da smo neke stvari mogli bolje, i da smo, ali nije ni jednog trenutka postala loša namera, niti namera da se nešto ismeva, niti smo nešto što smo govorili pozivali pro forma. Apsolutno smo i sada voljni da imamo kako da ovaj sistem i tu održivost i te ustanove, ako možemo da napravimo u 2020. napravimo, da bi bili kontinuirani programi. Jer ako bude se omenska politika zasnivala na 2-3 projekta koje dobijete, pa ne znam da će dobiti sledeće godine, kako možemo da imamo dugoročni efekat stvari koje pokušamo da uradimo. I od početka smo rekli, ajmo da idemo kod održivosti. Ali isto tako smo preko ovog projekta pokazali donosiocima odluka da mogu da ulože veru u neke mlade ljude da će postati rezultat. Čigali smo na nekoliko fronta, nekoliko strana da dođemo u priliku da možemo oko neke stvari da pričamo. A izuzetno smo se zamerali. Ali sad, to je sad, je li potrebno da se zameramo na društvenim mrežama da bi se mi stvarno zamerali? I svakog sastanku, na svakoj mogućnosti i svakoj prilici pozivali na odgovornost. A sad se možemo da uđemo i to, isto tako. Da. Sad, samo mislim, za to, organizacije osnivači Open, mislim da su mahom sve u tom trenutku izašle sa, kako se zove, tim saopštenjem. Mi smo tu išli principijalno u smislu, ako nismo ni jednu dodatnu temu uzimali kao temu, nismo ni tu. To ne znači da na sastancima i drugim prilikama, da smo imali prilike da pričamo, to nismo radili. Ali, ne znam, tu je Balkan Ideja, jedan od osnivača Open, oni su na svom i Facebooku objavili komentar na tu temu. Tako da pokušali smo da kroz mehanizme koje smo izgradili i koje pričamo stalno da nam manjkaju u ovoj državi, pokušamo nešto da uradimo. Znači, ako smo napravili mehanizme, imamo da pokušamo da ih koristimo. Imamo da osnažimo mlade ljudi i sve učesnike da te mehanizme na pravi način koriste, da dođemo do rezultata koji će biti trajni. Jer ovo ne treba da zavisi od Vukašina ili od Dane, već treba da zavisi od mehanizama i osnaženih građanki i građanki koji njima participiraju. Znači, nije da nismo. I to na svakom sastanku. Sad možemo da svedemo to na poverenje, da li vi meni verujete ili ne, ali je apsolutno to bilo, ne samo to, mnoge teme. Od toga kako smo došli do tog sistema se budžet za mlade poveća. Nije od početka bilo, evo, imate sve što ste zamislili. Tako da, zato kažem, proces koji nije počeo 2015. i neće se završiti 2020. Dobro večer svima. Imam par komentara i jedno pitanje, toliko su mi dali. Prvo da vam se predstavim, moje ime je Bogdan Rašić, neko ko 5 godina aktivno prati omladinsku politiku na lokalu, regionu, državi i internacionalno. Također sam član Novosadskog omladinskog foruma sa najvećim brojem prisustva na svim delegacijama koje su održane do sada i član gradonačelnikovog saveta za mlade. Prvenstveno hvala vam na svim rečima koje ste izrekli večeras, ali mnogo više vam se zahvaljujem na neverbalnoj komunikaciji i facijalnim ekspresijama koje ste nam uputili, jer i to dosta govori onima koji znaju da pročitaju šta se u stvari krije iza verbalne komunikacije. Moram da kažem, pominjali smo Novosadski onlinski forum i gradonačelnikov savet za mlade. Rečeno je da je 60 organizacija trenutno u članstvu i da javnost ne zna koje su to organizacije, pa moram da vam kažem da neke organizacije koje poznajem preko, koje znam da postoje 10+ godina, poput Balkan Ideje, Centra za omladinski rad, Volonterskog centra Vojvodine, Omladine i Azas, to su organizacije koje se svakom sednicom sve više udaljavaju od prisustva u Novosadskom omladinskom forumu, a dolaze organizacije upravo te koje su od 2-3 čoveka i koje u suštini ne ispunjavaju ni ono malo forme koja je propisana da bi jedna neformalna grupa ili organizacija bila članica. Dakle, svako sa ulice ko dođe ili iz škole, studentskog parlamenta, političke organizacije, pijace može da dođe i da bude u članstvu. Tako da malo je upitno kada pričamo o broju 60, šta taj broj 60 suštinski znači. Kada pominjamo gradonačelnikov savjet za mlade, moram da vam kažem da je pravilnikom o radu predviđeno zasedanje 2 puta godišnje, pa ja ne znam koga da pitam zašto se to ove godine nije desilo i koga pitati
šta je sa tim pravilnikom, zašto ga imamo uopšte ako ga ne poštujemo. I evo, pošto imam samo jedno pitanje, rečeno je da je 50% budžeta Opensa u stvari dato organizacijama za sprovođenje svojih aktivnosti, pa je moje pitanje kada su ugovori potpisani, idealno kada je bio datum potpisivanja i kada su sredstva legla na račun organizacija, ako ne može po datumima, onda bar u nekim kvartalnim ili mesečnim okvirima, da znamo kakva je to podrška koja se pruža, pošto nažalost znamo da živimo u kapitalizmu i da ako hoćemo neku uslugu, neku tribinu, neku aktivnost, moramo to da platimo. Tako da eto, od 50% više koje je dato organizacijama, kada je dato. Hvala vam svima. Hvala ti, Bogdane. Ne znam, ispašće da sam naručio ovo pitanje. Potpisali smo ugovore početkom godine u januaru. I sa organizacijama smo se obavezali da kvartalno isplaćujemo novac i da svaka sledeća tranša ide kada se preda izveštaj, kada se pregleda, kada se dopuni sve. Novac je isplaćen, mislim da je bio mart, dobila? A kada je bila prva tranša? U martu. Znači u martu smo isplatili prvu tranšu. Kao što je pisalo u ugovoru, svi oni koji su potpisali ugovor s nama dobili su prvu tranšu u martu. Svaki u sledeću uplatu su organizacije dobile kada su predale izveštaj, kada je sve u izveštaju to bilo u skladu s onim što treba. Imamo organizacije koje su do sada dobile sve četiri tranše, koje su redovno izveštavali. Imamo organizacije koje još nisu predale izveštaje posle drugog, pa nisu dobili ni treću ni četvrtu. Imamo organizacije koje su kasnile po mesec, dva, pa shodno tome kako su kasnile su i dobijali sredstva. Znači, apsolutno smo se trudili da ne dođemo u situaciju da imamo taj argument, nismo na vreme dobili sredstva, nismo imali mogućnost stvari da realizujemo. I upravo smo baš zato zagovarali, gurnuli naša leđa da bi se to uradilo. I organizacijama je svim na vreme isplaćeno onako kao što je pisano. Kako smo mi dobili izveštaje, kako su izveštaje odobrani, tako smo dalje organizacijama plaćali sredstva. Dobrila je tu, ona je iz tog sektora koja radi sa, kako se zove, organizacijama, pa ako želiš nešto tome da dodaš, slobodno možeš. Kao što je Vukašin rekao, radim u programskom timu Opensa i nas je tri negde tamo i negde bi se nadovezala jedna priča o kvalitetu, o tome kako i šta radimo i da li slušamo vas koji ste dolazili kod nas, a i nadovezala bi se na tu podršku koju je Bogdan pomenuo. Jesu prošle godine kasnile pare i samim tim smo se mi prošle godine trudili da tako i nastupimo prema organizacijama koje su radile program. Imali smo negde i razumevanja i za kašnjenje organizacije, jer je bilo kašnjenja kod nas. Ono što je bila razlika prošle godine i ove jeste da je prošle godine prvi put to rađeno i da je prvi put neko udruženje moglo da prosledi drugim udruženjima novac. Prošle godine je bilo tako, ove godine smo to popravili. Išlo je od januara, išli su kvartalno i čak ono što Vukašin nije pomenuo, postoje organizacije koje su dobijale i obaveštenja o predraskidu ugovora ukoliko ne ispune svoje obaveze, baš iz razloga jer nismo hteli da radimo ono što se inače radi na konkursima, a to je da svako može da dobije pare, da se niko ne bavi tim izveštajima koji stignu i da samim tim onda usluge koje mladi treba dobiju ne budu nikako monitorisane. Prošle godine smo videli da samo to što date novac nije dovoljno, da postoje neke druge stvari koje su potrebne udruženjima građana da bi mogli da funkcionišu kako treba. Pa na osnovu negde onog što smo dobili kao feedback napravili smo dodatnih 12 obuka od kojih su više od pola bile otvorene za sva druga udruženja, ne samo za ona udruženja koja su deo ovih koji su garantirani kroz Opens, nego za sva druga koji mogu da se prijave. I dalje od toga organizovan je i fundraising kongres koji je stvarno imao cilj da pokrije neke teme koje nisu samo novac, jer svi koji radite u udruženju građana znate da to što imate novac ne znači da možete da izgurate neku priču do kraja. Pa je dodata priča o marketingu za udruženja, dodata je priča o laganju u ljude, u udruženjima da ne bi dolazilo do burnauta i svega onog što se inače dešava. Ove godine je urađeno čak i dodatno istraživanje, odnosno samo procena svih udruženja koja su deo našeg programa da bismo videli gde stoje, kako stoje i da bismo onda na osnovu toga za sledeću godinu mogli da napravimo još individualniji pristup svim tim udruženjima kako bismo odgovorili na konkretne
neke potrebe koje oni imaju. Znači, nije u pitanju uvek samo novac, nekad je u pitanju dodatna podrška, nekad je u pitanju da sednete da saslušate nekog, ali nekad jednostavno i treba reći zdravo nekim ljudima sa kojima se neće nastaviti saradnje. Ono što je pored ovih koji su finansirani bilo otvoreno cijele godine jeste saradnja sa dodatnim inicijativama. Svako ko je došao je saslušan, ali to nije poenter, to ste čuli već više puta i negde vam je smiješno, ali saslušati nekog stvarno mnogo znači. Pre neki dan je došao momak koji je student, koji hoće da pravi festival, hteo je samo neko da ga sasluša i da ga uputi. I takvih priča nam treba više. Da li smo mi samo udruženje, da li smo tri čoveka, pa neformalna grupa ili jedan pojedinac, stvari u tome da li hoćemo stvarno zajedno da radimo ili nećemo zajedno da radimo. Što se tiče postova o zelenim površinama, možemo da kažemo da je bilo neznanje, da li marketinga, svega, ali ako iza toga postoji želja da nešto dodatno radimo i ako je moje neznanje, a iza toga želja da naučim, ja očekujem od vas da sednemo pa da pričamo o tome. Ono što takođe govori o kvalitetu jeste ono što negde ne pominjamo često, a to šta su ova 42 udruženja radila. Sada imate 3 godine besplatno psihološko savjetovalište za mlade koje je finansirano od strane OPENS-a. Postoji kurs za omladinske radnike finansirano od strane OPENS-a, odnosno od javnog novca. Postoje već 2 godine participativno budžetiranje za srednjoškolce. Prošle godine 8 škola, po jedna ideja, ove godine su 11 škola i đaci koji su na kraju cijele ove priče došli i rekli hvala što nas je neko saslušao. Ne možemo mi da dođemo ovde i da kažemo da mi nismo zainteresovani, nas je neko izneverio jer nas slušaju mladi ljudi. Ovde vas ima 20-ak, odnosno nas ima 20-ak i nije prvi put da ovako sedimo i kolektivno negde ventiliramo šta su naši problemi, treba malo da razmišljamo o tome ko nas sve sluša. I slušaju vas srednjoškolci koji još uvek nisu upisali fakultet i možda još uvek nisu formirali mišljenje da treba da odu odavde. Mi svi koji sedimo ovde imamo negde dužnost prema svima njima da im damo malo i drugačiju sliku. I ako smo već izabrali ovim da se radimo i da sedimo na tom panelu i da govorimo nešto, onda moramo da razmišljamo o tome šta naše reči znače. Slažem se tu sa Vukašinom, bilo je dobre stvari, neke smo mogli da radimo bolje, ali ajde dođite pa nam recite šta može bolje pa ćemo zajedno kreirati, kao što smo dodali FunCon, kao što smo dodali dodatne obuke, u krajnjem slučaju kao što smo radili različite stvari koje su bile zabavnog karaktera, te stvari su tražili mladi ljudi. Tražili su distrikt, tražili su nešto što će se ticati uličnih sportova, ulične umetnosti i mladi ljudi koji su dolazili na te kurseve i na te aktivnosti su posle rekli jedini ste koji su saslušali. Tako da, samo ako postoji iskrena volja da pričamo i da sarađujemo, onda ćemo sarađivati. Ako ne želimo, opet je to sasvim u redu, jer možemo da odvojimo neke priče i da svako gura neku svoju. Ako ima još neko ko nešto da kaže, slobodno. Ok, ajde. Milan, Bogdan, Ende. Dobro večer svima, ja sam Milan. Poslednje 2 godine obavljam funkciju zamenika predsedavajućeg Novosadskog omladinskog foruma. Pre svega, hoću da pohvalim devojke koje su se večeras aktivno uključile u ovaj dijalog. Pre svega, Natašu iz Doma B12 i jedna sugestija za organizatora tribine da se malo više držimo rodne ravnopravnosti. Pre svega, žene su važan deo našeg društva i zauzimaju bitne pozicije u našem društvu i smatram da pozitivne društvene promene neće doći bez aktivnog učešća žena, naročito mladih žena. Ono na šta bih se osvrnuo večeras jeste da je bilo puno reči o transparentnosti u radu. Konkretno ja mogu da kažem svoje ime i na osnovu informacija i onog što sam doživao u poslednje 2 godine u Novosadskom omladinskom forumu. Verujte mi, nije lako voditi takvu platformu, odnosno upravljati, da ne kažem, upravljati je možda suviše onako gruba reč, ali facilitirati procese sednica.
Zašto? Pa zato što se prepliću mnogi interesi, kako lični, tako interesi organizacija, pa sve do političkih interesa. Imali smo ovdje priliku da vidimo predstavnike Europolisa koji su nekoliko puta govorili o transparentnosti, odnosno da se neki procesi ne dešavaju transparentno. Konkretno, slučaj koji smo imali, a koji je izašao u medijima na sajtu Kanala 9, jeste da smo mi iz predsjedništva Novosadskog omladinskog foruma videli da smo partneri na projektu Europolisa. Projekat se zove Mladi, reforma sektora bezbednosti, promovisanje bezbednosti mladih u Novom Sadu, koji je podržala misija OEBS-a u Srbiji. Dakle, ako ste partner nekom na projektu, treba s njim da potpišete neki memorandum ili protokol. Ja ne znam kad je potpisan bilo kakav memorandum ili protokol Novosadskog omladinskog foruma i Europolisa i na kojoj je sednici takva odluka izglasana. Dalje, ako ste partner na nekom projektu, onda ste zaduženi za neki deo aktivnosti. Tako. Mi nikakav izveštaj od Europolisa nismo dobili o njihovim aktivnostima, nismo bili obavešteni kolika su sredstva bila opredeljena za taj projekat, koliko je sredstava bilo opredeljeno za pojedine aktivnosti, što znači da u ovom slučaju smatram da je Novosadski omladinski forum zloupotrebljen i da je jednostavno sve to prošlo vrlo netransparentno u strane Europolisa. Što hoću da vam kažem, da voditi takvu platformu nije lako, pre svega zbog izazova kako spoljašnjih, tako i onih koji dolaze od samih organizacija koji su učesnici ove platforme. Hvala vam. Ja sad moram direktno da repliciram, obzirom da je spomenuta organizacija. Ova šizofrena situacija na dvostrukom nivou, zato što u publici imamo člana predsjedništva koji je pozvan da govori na ovoj tribini, a nije se pojavio kao govornik i odbio je da govori na istoj. A drugi nivo šizofrenosti je taj što smo mi podršku Novosadskog omladinskog foruma dobili dok je njime predsjedavao Bugarčić, Miloš. Išla je anketa online. Nije bilo vremena da se održi sednica. Miloš Bugarčić je pustio anketu. Organizacije članice NOFAS oglasile da li da podrže ili ne podrže saradnju na projektu. Ta saradnja je uspostavljena. Mi smo od Miloša Bugarčića dobili pismenu saglasnost da apliciramo kao misiju OEBS-a u Srbiji. U stotinu navrata smo kontaktirali Novosadski omladinski forum i Miloša da uzmu učešće u aktivnostima. Tu su bile fokus grupe, okrugli stolovi i tako dalje, tako bliže. Tako da tebi je adresa Miloš Bugarčić. I nevjerovatno mi je da se ovakva situacija zloupotrebljava na ovaj način. Ja ću samo... Gospodine Milane, eto, vi ste u predsjedništvu, ovdje smo imali jedno konkretno postavljeno pitanje, šta je zapelo vezano za ovo, dakle, ako doneta odluka na forumu da se osudi konkretno prebijanje aktivista i tako dalje, zašto predsjedništvo nije moglo da, kao delegirano telo, da objavi tu odluku u javnosti? Hvala na pitanju. Vidite, odluka je doneta na sednici, dakle, da Novosadski omladinski forum osuđuje bilo kakav vid nasilja prema mladima koji se bave bilo kakvim vidom, da kažem, društvenog delovanja. Međutim, u toj odluci dogovor je bio na sednici da delegat Europolisa Dane pošalje nacrt te odluke koji će biti objavljen. U nacrtu te odluke stojalo je sporno porast nasilja prema mladima koji se bave političkim delovanjem. Da bismo utvrdili da zaista postoji porast nasilja, mi smo kontaktirali MUP kao relevantan faktor koji ima, da kažem, podatke od prethodnih nekoliko godina kako je bilo stanje
što se tiče nasilja prema mladima. Iz tog razloga je kasnila ta objava. Međutim, kad smo dobili podatke od MUP-a, jasno je stajalo da nema porasta nasilja. I na kraju smo izašli na sednicu, prezentovali smo, da kažem, rezultate delegatima i onda je odluka usvojena u istom formatu, izuzev sporne rečenice. Nakon toga, odluka je poslata svim medijima i objavljena je na stranici Novosadskog omladinskog foruma. Molim te, moram da odgovorim. Zaista, evo samo, molim te, vrlo kratko. Evo, biću, ne, ako ima, biću mislim kratko. Da su ajde, delikatne su teme, malo smo izgubili protok vremena, da, utisak o vremenu, slobodno. Moje ime je Bojan i evo, slučajno sam izabran od strane Novosadskog omladinskog foruma da budem kao član komisije za dodelu sredstava na lokalnom. Kažem, kako? Slučajno za dodelu sredstava. Da. Pa, evo, slučajno sam tu. Slučajno sam danas ovde sa vama. Pa kako prilog... ste izabrani? Kako ste izabrani da budete član, da budete To je zapravo jako zanimljivo, ne samo kako sam ja izabran, nego uopšte rad Novosadskog omladinskog foruma, znači ja sam izabran tako što je na toj sednici bilo 30 delegata tog Novosadskog omladinskog foruma, al tako. I 29 delegata je glasalo za moj izbor, a jedan je bio protiv, taj jedan je Dane Pribić, slučajno. Šta je zapravo poenta? Šta je zapravo poenta svih ovih slučajnosti? Da nam ne pređe u naviku. Vi danas imate ovde jednu vrlo jasnu, nejasnu situaciju, pa da ne bi pravili nekako priče koje ne postoje i da ne bi dobijali informacije koje nimalo nisu transparentne i uopšte nisu u fokusu i nema ih zapravo nigde na mapi, a dobijate ih ovde, zapravo vi pružate mogućnost da ovde ljudi koji se ne vode transparentnošću, koji apsolutno ne učestvuju u priči, imaju mogućnost da na ovakav način blate jedan veliki trud i rad koji stoji iza čitave ove priče. Ja kao član komisije za dodelu sredstava mogu da vam kažem da u potpunosti, i zato sam i došao ovde, između ostalog ne slučajno, mogu da vam kažem da je izbor projekata kojima su dodeljena sredstva prilično transparentan. Na osnovu čega trebate da je bio prilično transparentan? Prilično, pa vidite ovako, znači u konkursnoj dokumentaciji koja postoji i koja je pred svima nama koji imamo priliku da konkurišemo, ja kao član komisije i organizacije ispred koje sam, nisam imao priliku da konkurišem, je li tako? Ali mogu da kažem da je proces izuzetno transparentan. Zašto? Zato što mi bodujemo tamo projekte u odnosu na njihov kvalitet. Taj kvalitet je određen u bodovnim listama, u bodovnim spiskovima, u bodovima koji su predočeni u konkursnoj dokumentaciji, tačnije u smernicama za podnošenje predloga projekata. U tim smernicama apsolutno postoji sve vrlo transparentno. Mi kao komisija bodujemo po smernicama. I tu se završava ceo proces. Ono o čemu sam pričao na sednici Novosadskog omladinskog foruma kada smo prezentovali kao komisija naš rad kao delegata koji je izabrao NOF, šta je suština? Suština je da su bodovi utvrđeni. Bodovi postoje u smernicama. Organizacije se javljaju. Dešava se da organizacije koje su izuzetno kvalitetne, da su izuzetno zastupljene na ovom našem novosadskom tržištu, prosto loše napisale projekte. I to se zaista dešava i zaista se dešava da nepostojeće organizacije savršeno napišu aplikacionu formu. Da li im neko piše to? Ili su oni ad hoc naučili... Kako neka nepostojeća organizacija mogla da aplikuje? Pa nepostojeća u smislu da to nije organizacija za koju možemo da kažemo da je, ne znam ni ja koliko, u medijskom etru zastupljena, da je njihov rad
transparentan. Da, zaista je tako, znači postoje organizacije apsolutno koje, za koje ne možemo da kažemo da su postojane, ali prosto mi bodujemo njihove projekte u odnosu na liste koje postoje. Tu se završava cela priča i tu se završava i priča moja kao člana komisije i, i u odnosu na učešće koje sam uzeo u toj komisiji. To nije komisija pro forme. Mi smo čitali, ja sam čitao svaku apsolutnu tu aplikaciju, 138 aplikacija, 99 je odobreno, apsolutno sam pročitao svaku tu aplikaciju, nismo se vodili nikakvom paušalnošću, postojala je bodovna lista i kvalifikovali smo svaku priču prema bodovnoj listi. I to je to. Tako da ovde dolazimo do, do situacije da se prave lažne informacije, ovo su lažne informacije. Šta tačno mislite kako su lažne informacije? Mislim na tačno to, sve je na transparentno, sve je u problemu. Znači ja vam govorim, ja sam izabran, 29 organizacija je izabrano. Šta sad, svih 29 organizacija mi smo botovi, a sa druge strane imamo jednu organizaciju koja je protiv i to je to. I sad na osnovu te jedne organizacije se pravi čitava priča. Pa to su, mislim, to je nonsens. Šta ste vi tačno kada ste, kako ste vi predstavili vaš rad Novosadskom novinarskom forumu? Jasno. Znači, sednica Novosadskog novinarskog foruma je zakazana za sutra. U toku ove 2019. godine postojalo su dva konkursa. Nakon prvog konkursa je delegati su podneli izveštaj o radu u komisiji. Ti to, Dane, dobro znaš. Podneli smo izveštaj pred celim NOF-om. To je bila naša obaveza zato što ste nas izabrali. To je prva stvar. Druga stvar, drugi konkurs koji je praktično završen pre ni 20 dana i tek treba da podnesemo izveštaj i podnećemo i sutra. I to je to. Mislim, i ne vidim tu ništa sporno i netransparentno i bilo šta od toga, zaista. Hvala. Sporno je to što mi nemamo zapisnike. Zapisnik je javni dokument, svaki dokument koji nastaje u radu organa uprave mora biti dostupan. U prvom redu trebali ste da položite račun o svom radu na Novosadskom novinskom forumu. Znači, zapisnika nisam dobio ni od vas, ni od gradske uprave po zahtevu za dostupnost informacija onog značaja i mi smo bili prinuđeni da se žalimo povereniku da bismo dobili takav jedan dokument. Tako da... Ja... Tu informaciju može da oblačeno lice za to, a ne pa zašto se sad da vi javili da pričate o tom transparentnom radu, kad taj rad ne postoji, definitivno... Javio sam se zato što sam izabran kao delegat ispred Novosadskog omlinskog foruma, izabralo me 29 organizacija. Ja odgovaram njima, apsolutno, u mojoj nadležnosti nije rad gradske uprave ni to kako ona postupa, kako se ona saobraća sa trećim licima, apsolutno. Tako da moja obaveza je isključivo prema Novosadskom omlinskom forumu. Ja sam prema Novosadskom omlinskom forumu podneo izveštaj prvi, a podneću i drugi. I ne vidim... Kako? Prilikom izveštavanja Novosadskom omlinskom forumu sam čitao direktne zapisnike, a ti to, Dane, dobro znaš, ne znam zašto širiš opet neke neproverene informacije, sam čitao zapisnike koji su direktno pravljeni na sednicama komisije za dodelu sredstava. Da, apsolutno. To što ti nisi dobio od gradske uprave zapisnike, to je stvar gradske uprave. Čak nije ni tvoja lična stvar. To je stvar gradske uprave.
Evo još, još Bogdan i zaista završavamo. Večeras smo se ovde složili da je definitivno napravljen iskorak u odnosu na 2015. kada nismo imali taj Novosadski omladinski forum koji pominjemo i ovde u sali ima popriličan broj predstavnika, manje više skoro koji na samim sednicama. Tako da definitivno napravili smo korak napred u odnosu na 2015. imamo Novosadski omladinski forum. Ako u prvih 5 meseci ove godine nije prebijen ni jedan mlad aktivista, a u 6. mesecu su prebijena 3, kako to nije povećanje onda nasilja u odnosu na prvih 5 meseci? Zašto nam treba izveštaj ministarstva unutrašnjih poslova ili nekog višeg tela? Dakle, večeras smo se složili, ako nešto nemamo pa imamo, to je napredak, onda daj da se složimo i ako nemamo nasilje pa ga ima, da je to porast nasilja. E sad moram još samo da vam kažem šta sam hteo, ovo sam morao da reagujem. Sednice NOFA se dešavaju obavezno 4 puta godišnje. Svaka poslednja sednica u godini je izborna sednica, nekako ovih dana se priča vazda o izborima. E pa tako, poslednja sednica u prošloj godini kada je bila, apsolutno je bilo veoma zanimljivo prisustovati toj sednici. Pa sad eto, pošto je nama po pravilniku o radu svaka stručna i zainteresova javnost dobrodošla, ja vas pozivam sve da dođete sutra u rektorat u 16 časova i vidite kako izgleda ta sednica. Samo zato što je nakon, na prvoj sednici u ovoj godini evaluirano i rečeno kako sam proces nije bio najtransparentniji, na vreme nisu poslati pozivi i tako dalje, šta sve uključuje jedan izbor da bi bio transparentan od početka do kraja, da bi svi učesnici imali podjednaku startnu i ciljnu poziciju. E pa za ovih godinu dana ništa od tog napretka se nije desilo. Bilo je raznih obećanja da će se desiti, pregovori i tako dalje. Kada sam na trećoj sednici ove godine, znači na poslednjoj koja se održala, pitao, dobro, imamo još 3 meseca, dajte da se sastanemo, dajte da vidimo na koji način sve ono šta se desilo u prethodnoj godini, možemo da prevaziđemo kako bi ovi izbori bili što bolji za sve. Meni je dat jedan odgovor da pročitam pravilnik, da po pravilniku o radu Novosadskog omladinskog foruma imam pravo da sazovem vanrednu sednicu ako prikupim, čini mi se, 1/3, što je 20 organizacija, što ukupno nisu one organizacije u Novom Sadu omladinske koje postoje preko 15 godina i rade, pa da onda možemo da zakažemo vanrednu sednicu i da onda pričamo o izbornim uslovima. Tako da, Bože zdravlje, dođite sutra da vidite u 16 časa u rektoratu kako izgleda jedan proces koji nije unapređen, a bilo je prostora. Hvala. Mi se čini da Novosadskom omladinskom forumu je neophodno da napravimo mailing listu gde će sve organizacije zaista moći međusobno da komuniciraju nek preko predsedništva. Mislim, malo je čudno za tako neformalni savez da je toliko formalizovan da ne može da ne znate ko su on članice i kako da dođete jedni do drugih mimo sednica, kako onda da se pripremite za sednicu. Eto, to je neko moje viđenje stvari ovako spolja. U redu, puno vremena je prošlo, verovatno. Zaista hvala svima, hvala na produktivnom razgovoru i nadam se da ćemo imati prilike još da govorimo javno i razgovaramo o ovim stvarima. Pozdrav svima.